Dobro veče, Ćirilica. Od kad znam za sebe, na udaru je beogradska štampa. U vreme kad je bila hrvatska šutnja, kad je bio tamni vilajet, svi su govorili beogradska štampa. Beogradska štampa se nikako ne može smiriti. Nema te vlasti, te diktature, ko može da smiri beogradsku štampu. Ali prvi put sam se jutro sprepao kad sam bio na kiosku. Jednog svog prijatelja, novinara, nisu novinari često na naslovni strani, sam video i dok nisam uzeo novine i pročito, mislio sam da je strašno. Vučko, jesi se ti prepao kad si video naslovnu stranu? Ma nisam se prepao, to je smešno. Šta piše na naslovnoj strani? Pa piše, evo, ovom podguznom podlisku patriotične Cajtunga Blic, izašla ova naslovna. Kaže, u krevetu Zeka, na ulici Gorila. A tvoja slika. Pa da, to su, ali oni sto... A tekst nije o tebi. Pa nije tekst o meni, tekst je o nekom iz realitija koji ima problem sa u krevetu. I koji je pokušao nekog dubije. Upakovali sliku tako da sam to ja. Naravno, a kao vodi se ovaj drugi tekst o meni. Mislim, to je... Da je manji naslov. A to su inače te ugledne nemačko-švajcarske korporacijske novine koje tvrde da se drže profesionalnih... To je Evropa. Pa da, to je profesionalni standard i to je... Mi imamo zle reči, a oni su fini, pretvorit će u dobra dela. Evo šta su njihova dobra dela. Dakle, sumanuto, ja sad ne znam šta da se odgovorim na ovo. Kad si kupio novine, ti si odmah odgovorio, poslao si poruku glavnom uredniku tih novina. Dobro, da, ja sam govorio da je ovo glupo što je uradio, da je to glupo. Dobro, nisi bio tako nežan prema nje. Da ima on u porodici ljudi koji bi mogli da demantuju naslov sa naslovne strane. Tako je. Ali da ne razrađujemo, to nije lepo. To je ipak samo na jednoj društvenoj mreži, da ne pričamo to na televiziji. Dakle, ja neću da budem kao što je on. Ovo što je napisao je sumanuto i pokazuje samo da oni nemaju argumente. Dakle, mi ih pitamo šta je razlog ove naslovne strane, to što već Informer i još neki mediji, već nedeljama tražimo samo odgovor na jedno pitanje. Koliko para je od 2000. do 2012. Blic i sva njihova izdanja dobili od države? Ti si to izračunao, koliko je to? Pa ja ne, ja imam nezvanične informacije iz države da je više od 25 miliona evra državnih para otišlo... To je humanitarna pomoć razvoju... Švajcarsko-nemačkoj korporaciji u Srbiji. Dakle, taj Blic, to zlo u štampanom obliku, nije džaba na jednoj drugoj televiziji. Ja sam mislio da Željko Mitrović preteruje kad traže te novine preimenuju u smrdljive novine, ali pogrešio sam. Potpuno je u pravu. Dakle, te novine godinama prave profit. Svakog decembra organizuju konferenciju za štampu u Medija centru i kažu mi smo ove godine profitirali 3 miliona, 5 miliona, 7 miliona, ne znam koliko miliona evra. Pa reklamiraju vazduh u Srbiji, reklamiraju novac, reklamiraju struju. Evo imate, evo mi danas, i sad, pazite, oni pišu ovdje da sam ja zeka u krevetu, a ja se, sad, da li sam ja zeka ili nisam zeka, to treba brine nekog. To neke zainteresovane mogu da provere koliko u ovoj emisiji. Tako je. Znači, srećom, Vučko ne veruje niko novinama. Ali ja ne bih rekao, Mare, da je to da li sam ja zeka ili sam, kako piše ovdje, Vuk, šta sam, Gorila, životinja. Pa, da li sam ja životinja? To neće biti da je nacionalni problem. Ali nacionalni problem svakako jeste izveštaj Saveta za borbu protiv korupcije. To je zastaralo, to je iz 2010. godine. To je pokojna Verica Barać, slava svima, to niko nije hteo da čita. Verica Barać izračunala da je Blic uzeo od države 163,5 miliona dinara. Šta je sve reklamirao? To je samo što je ona našla. Šta je reklamirao? Na primer, Agencija za mala i srednja preduzeća 2009. plati Blicu da uradi istraživanje o malim i srednjim preduzećima. Pazi, agencija koja ima zaposlene koji rade ta istraživanja angažuje novinare i plati im 4,48 miliona dinara. 500.000 su platili da objave intervju sa Mlađanom Dinkićem koji je bio najmoćniji čovjek u državi. Kaže, u Savetu za borbu protiv korupcije, u izveštaju zvaničnom, vladinom izveštaju, dakle, piše za potrebe Ministarstva ekonomije i regionalnog razvoja, Blic je 2010. godine radio specijalizovani zadatak iz oblasti ekonomije za 590.000 dinara, posebno predviđeno objavljivanje intervjua s ministrom Mlađanom Dinkićem. Pa ljudi, to je sumano. Da nije mogao Dinkić duže drugčije u novine nego da plati 500.000. Ma to je državni reket. To je ono kako svi mi, ovi ljudi ovde, ti i ja, svi mi plaćamo godinama kroz porez reket Blicu. Patriotiše Cajtungu Blic. I njihovom šturban fireru Veselinu Simonoviću. I njihovoj direktorki Jeleni Helgi Drakulić Petrović. Dakle, oni reketiraju državu, otimaju pare iz budžeta. Da bi finansirali svoj privatni biznis. I onda nemaju odgovor i onda izmišljaju ko je zeka, ko nije zeka. A pre toga su, Mare,
Čekaj, polako, Vučko. Ti si htio taj slučaj da rešiš u liftu sa urednikom Blica, Vesom Sivonović. I do toga ćemo dođemo. Ali sećaš li se, prošle godine smo sedeli, bio je i Toni ovde, i bio je tu ovaj Dejan Vukilić, glavni urednik ovih novina koji se bave zekama. To je tvoj prijatelj bio. Nije on moj prijatelj. I njega si zvao. Treba reći, ti si zvao i Vesu Simonovića od večera za dođe, zvao si Dejana Vukilića, ovog zeku iz Aloa, zvao si sve njih iz tog Ringiera, Aksa Špringera. Jesu, oni su rekli da idu na sud. Oni ne smeju da dođu, zato što nemaju odgovor na pitanje, zato što lažu kao najgore smrdljive novine. Oni kažu da će tebi na sudu da skinu gaće. Da, da, vidjet ćemo. A već su ti uradili na naslovnoj strani. Vidjet ćemo ko će tu šta kome da skine i šta će da bude. Dakle, novembar mesec, prošle godine, ovde je sedeo taj Vukilić, ja mu nisam dao da priča, čuvena epizoda Krasnići, svi se sećaju. Oni do dan danas nisu otkrili ko je Krasnići. Lagali su. Oni su tada objavili da sam ubio Đinđića. Na naslovnoj strani i tog uglednog Blica. Šta je pisao? Pisalo je da sam neposredno u oči ubistva Zorana Đinđića telefonom sa Šiptarom i kumom, sa ubicama Đinđića, dogovarao kako da to medijski propratim. I za to uzeo po tekstu između 3 i 5.000 evra. To je izašlo na naslovnoj strani Patriotiša Cajtunga Blic. Dobro si ti na slobodi posle to. Pa zašto nisam uhapšen? A zašto oni nisu osuđeni? Mi smo u novembru, moji advokati su u novembru podneli tužbu protiv njih i do dan danas oni ne dolaze na sud. Izbjegavaju suđenja, ne može da ih se nađe na adresi, Jugoslav Ćosić nestao, Vesa Simonović na odmoru. E, posmatrajte sad po njihovoj tužbi koliko će brzo da se zakaže ročište. Verovatno za 15 dana. To je ono što ja pričam. Da ti pokvare godišnji odmor. Ne, ne, to je ono što ja pričam. Blic i još neki šifrovani mediji u Srbiji, taj podguzni podlisak koji se odaziva na ime Alo i tako dalje. Dakle, oni su jači od države i to demonstriraju svakodnevno i u svakoj prilici. Ali naši političari kažu da nema niko jači od države. Mare, šta oni traže? Oni traže da se informeruju televiziji Pink zabrani tema Blica. Dakle, oni su nas tužili Privrednom sudu u Beogradu, to niko u javnosti nije primetio osim nas. A šta ti objavljaš? Ono što je Verica Barać pre smrti već saopštila i nikog to nije... Pa nema veze, mi smo otkrili nešto novo. Mi smo otkrili da je, na primjer, Klinički centar Srbije, pazi, bolnica, dala Blicu 2012. godine, 2011. i 2012. godine, 4,5 miliona dinara da objavljuju tekstove koje pišu doktori Kliničkog bolničkog centra. To je sumanuto. Znači, doktori, eksperti, kardiolozi, ortopedi, raznorazni doktori, specijalisti, pišu autorske tekstove za Blic, Blic to objavljuje, a Klinički centar Srbije, znači mi, znači bolnica, Republički fond za zdravstvenog osiguranja, plaća Blicu 50.000 evra za tu uslugu. Pa gde to ima? I onda, posle svega, kad mi to otkrijemo, oni kažu, tužit ćemo vas. A frau Helga Drakulić-Petrović, direktorka Blica, kaže, mi ćemo sve što im uzmemo da damo za lečenje dece. Pa što niste te pare, što se niste bolesne dece setili kad ste otimali pare iz Kliničkog centra? Pa gde to ima, ljudi moji? Gde ima da Elektroprivreda Srbije plaća za reklamiranje? 6 miliona dinara. Čekaj, oni reklamiraju struju. Pa šta reklamira Elektroprivreda Srbije? Ti si napisao da će Hadži Dragan Antić izgubiti nadimak struja i da će ga dobiti glavni urednik Blica jer reklamira struju. Jeste, jer Željko Mitrović i Pink su mu dali nadimak Vesa Rakija, koji mu takođe, svi koji ga znaju, odlično mu stoji taj nadimak, Vesa Rakija. Sada je na dobrom tragu da preuzme Hadži Draganu Antiću nadimak. A ima tu još, Fond za razvoj životne sredine. Čekaj, koliko je koštalo reklamiranje vazduha u Srbiji? Pa ne znam, izgleda su i to naplaćivali. To su sumanute stvari. Pazite, imate podatak iz tog istog saveta da je MUP plaćao enciklopediju sve o Srbiji. MUP? Kakve veze MUP? Pa ne znam, otko znam, pitajte Ivicu Dačića. 600.000 dinara je plaćeno za enciklopediju sve o Srbiji, platio MUP. Atlas ljudskog tela, Ministarstvo zdravlja platilo 2,36 miliona dinara. Za tematski dodatak Blic poljoprivrede, Ministarstvo poljoprivrede dalo 6,12 miliona dinara. Dobro, ti si teo... To je metod, to je zločinački sistem isisavanja naših državnih para. Ko je koga napao u liftu? Da li ti, Veselina Simovića... To je bilo pre nekoliko godina, on je krenuo da me udari, bio je neki drugi spor, krenuo je da me udari i onda je bio sprečen, pokušao da me udari. Znači, nisi ti nikakav zec. Ja sam samo se branio. Životinja, kad uđeš u lift, kad izađeš na ulicu, ti si... Ja sam se samo branio, ja nisam nasilan čovjek, to ljudi pogrešno doživljavaju. Ja nikad nikog nisam tukao. Uvek si birao reči kao i u ovoj emisiji. Pa dobro, dobro, da li ja biram reči, ne biram reči. Evo ko je, evo ko je, evo naših naslovnih strana. Dakle, Blic otimao milione čak i od bolnica, Blic traži zabranu Informera, Blic naplatio reklamiranje struje, Blic uzeo za dve godine 163 miliona dinara, a evo njihov odgovor.
u krevetu zeka. Pa čekaj, majstore, na ulici gorila, to je ipak reklama. Ali to je onaj nivo priče kad ja tebi kažem ti si lopov, ti meni kažeš ti si glavat. Jesam glavat, ali ti si lopov. Ali ti glava nije prazna, to je najvažnije. Ja sam glavat, ja sam ružan, možda sam zeka, možda nisam zeka, a ti si ukrao pare. Mali problem. Sve oko para, Antonije, je tebi neko nudio ove milijone? Ja sam ostao bez teksta posle ove Vučkove potresne ispovesti koje zeke, koli je gorila. Pare, da li mi je nudio, misliš, od ovih koji se razbacuju, pa imaju ove fondove crne i vele. Za reklamiranje vazduha, za reklamiranje struje, za reklamiranje para, za reklamiranje ne znam čega. Da ne izbanalizujemo priču, nije ovo ni prvi, ni jedini slučaj. Vučko vodi iz njemu znanih razloga rat protiv Blica. Svi mi vrlo dobro znamo da je to činjenica i da je toga bilo na veliko i u nekim drugim novinama. Evo, ja obećavam da će Vučka podržati u njegove borbi ovog sekunda i stati u isti front sa njim ako on prizna da su te iste stvari radili svojevremeno u dnevnom listu Presu, kome je on bio glavni urednik. Evo, sad ću ja moram... Takve stvari, ne, ajde, molim te, govorio si pola sata, čekaj, pa pusti sad malo da ja, Marić, molim te, iskontroliši. Ne, možda ima neke brojke, čekaj, jesam radio u Presu. Rečenicu do kraja, bio glavni urednik Presa i formalni predsednik upravnog odbora Presa. Kada su sve srpske ljudi novine u toj su uzimale novce od države za kada ovako besmislene stvari. Jednog čoveka koji će potvrditi da sam ikada i sa kim razgovarao na temu uzimanja državnih para, kada nađu jedan dokument koji sam ja potpisao na temu uzimanja državnih para, ne u Presu, u Informeru. Ljudi, pa šta mislite, da ja sad ne mogu da uzem od državnih firmi pare? Pa neću, zato što je to pljačka. Zato što je to nelojalna konkurencija. Blic nas tuži, Blic tuži Informer i Pink zbog nelojalne konkurencije. Tvrde da mi zajedno hoćemo da uništimo njih. Pa ljudi, zar nije nelojalna konkurencija to kad uzmeš od države milione, desetine miliona evara i onda se boriš sa mnom na kiosku koji ne uzmem te pare od države. To je nelojalna konkurencija. Ja tražim da se to prekine ne za Blic, za sve, za mene prvog. Evo, svečano se obavezujem, nikada od države neću uzeti dinar. Jesu li tebi nudili pare za Informer? Da ih ne uhapsiš na naslovnoj strani. Ma kako ih ja hapsim na naslovnoj strani? Preteruješ. Pa ti si više uhapsio ljudi na naslovnoj strani nego što je uhapsila narodna milicija. Ne bi ja rekao. Ja bi rekao da su to najpreciznije najave šta će se dešavati u Srbiji na naslovnoj strani Informera. Znači, ko je uhapšen na naslovnoj strani, nema mu... Pa nije to stvar. To je stvar prosto... Znam da si ti voliš da se šališ u emisiji. Mogu ja da se šalim, ali to su ozbiljne stvari. Dakle, mi samo imamo dobre izvore. Šta je problem? Mene, novinari, urednike Informera često optužuju smo policijske novine, režimske novine. Gluposti. Bedastoče, što bi rekli tvoji... Nisu tebe. Željka Cvijanović su optuživali da je novinar u civilu. Tebe nisu optuživali. Pa ne, evo mene za zeku optužuju. Ali kažu ljudi, kaže, ti si politički novinar. Ti si prijatelj sa Dačićem. Pa ljudi, to su gluposti. Pa to da li sam ja prijatelj sa Dačićem, ima na naslovnim stranama, vrlo često se pojavljuje ko se bavi nekim aferama iz MUP-a. Čekaj, tebe se političari boje. Video sam gde se Dačić ljubi s tobom, a na naslovnoj strani ti samo što još njega nisi uhapsio. A gde si video se Dačić ljubi sa mnom? Na proslavi Informera. Pa dobro, to je proslava Informera. Tu smo se svi ljubili. Tu smo se i ti i ja ljubili. To je žurka novogodišta. Ljubit ćemo se i na kraju emisije ako je završimo. A da. Antonije, u čemu se ovde radi? Ja sam potpuno prevaziđen čovjek, stara škola. Ja uopšte ne razumem ovo novinarstvo. Mariću, veruj da nije, ne znam, obično nisam bio u toj lagodnoj i finoj situaciji da mi neko nudi pare ni da radim u nekim novinama i da sam nekakav urednik u nekakim medijima da se to na veliko deli. Obično sam bio s one kontra strane. A nije moguće, Mara, da nikad niko nije ponudio pare? Nikad, evo, verujem, ja sam beznadežan slučaj. Evo, tu je i Boško Jašić, mi smo stara škola, nama su uzimali pare, nama nisu davali. Čekaj, ti ovde, ti odmah, ako neko nosi neki kofer, makar u Beč, Hotel Meridian, ne znam kako se zove, i ti registruješ kako neko predaje drugom pare u koferu. Ne znam o čemu pričaš. Pa kao da je kuriru dao neko pare da prestanu kampanju protiv... Prvi put čujemo tebe. To si ti meni rekao pre nego što se uključile kamere. Ne znam ja to. A čekaj, ti imaš nešto što govoriš pre nego što se uključile kamere i onda kad se uključe nešto drugo. Ne znam ja ko je kome šta dao, nemam pojma. A šta je to bio u tom hotelu Meridijanu Beč? Ne znam, nisam ni znao da postoji taj hotel Meridijanu Beč. Nisam ni ja znao dok mi ti nisi pomenuo neke pare da su delili. Ja sam u Beču bio samo u Falkensteiner hotelu, u tom Meridijan nisam bio. Čekaj, ja predlažem, vas dvojice napravite jedan specijal.
emisiju, da se ispričate lepo ko šta kome rekao pred kamerama, iza kamera, u šminkernici. Pa ovo je novo novinarstvo, ja moram da se prilagodim. Neću da me pregazi saobraćaj. Čekaj bre, hoću da budem moderan bre. Ja znam, iza Ćazima Osmanija, iza Natašu Bekvalec. Pa valjda Krasnici, nije Osmani. Ne, Osmani, to je nova zvezda. To je rođak od ovog Krasnića. Evo recimo, šta si ti Vučko uradio? Čekaj, to rođak od Krasnića, taj Osmani. Verovatno. Ali gledaj, Vučko, šta si ti uradio? Ti si pohapsio sve naše najuglednije Srbe na naslovnim stranama i naše istaknute lepotice Nataša Bekvalec, Ana Nikolić, nemaju solventnog čoveka za sebe, čoveka njihovog života, nego su morali da nađu tog Ćazima Osmanija. Pa čekaj, Vučko, znaš ti šta radiš? Mislim da kolega Boško Jačić to možda objasni. Znaš li ti ko je Ćazim Osman? Nemam pojma. Prvi put čujem kao Vučko za ovaj meridijan. Čekaj, jesi ti bio kod tog meridijana? To je možda karta tog meridijana, taj Osmani. Ja po hostelima gostujem, slabo po hostelima, pogotovo ovim sa tri i više zvezdice. Znači ti nisi za ove ozbiljne igranke i to? Ne zovu mene, ono, na takve fešte. Boško, evo, ti ja smo novinari bar 100 godina. Jesu li nudili makar oni komunisti nekad nešto? Je li nudio osloba? Toga ne, nije bilo. Ja sada moram da priznam da se ovako u ćošku, u zavetrini mi je bolje. Ne, ja sam te pozvao na televiziju, ne bi li tebi neko nešto ponudio? Dogovorit ćemo se kasnije, ako bude. Evo, ja isto sam pozvao Vučka Antonija, ne bi li meni neko nešto, neki koferče, nema veze koji hotel, da li Beč, da li Monte Carlo, ne pitam gde daju parete. Dakle, ja moram da kažem da ne verujem da je to generacijska razlika, nego se radi samo ovo je svedočanstvo zaista jedne dramatične razlike u vremenu društva u kome živimo i novinarstva koje je sastavni deo tog društva. Ja sam odrastao i vaspitavam profesionalno po nekim principima da postoji džentlmenstvo unutar našeg esnafa. Sada su to ovako otvoreni ratovi koji se meni... A to je kapitalizam, to je demokratija, to smo tražili. Ne radi. Prvo, postoje načini. Zaista postoje načini. Ajte, da ne budem provokativan, ja ne znam sada da li bi Vučko ovako reagovao žestoko da je samo bila obrnuta redosled reči u naslovu, da je on bio gorila u krevetu, a zec na polju, ne verujem da bi se ovoliko ljutio. Ali sve to pripada nekom korpusu koji, kažem, snižava standarde novinarstva. I ti si našao da to govoriš, koji je preko novina, preko politike, kao dopisnik politike iz Rima, slao lasivne poruke svojoj devojci. Ostavi me sada te priče, mislim, to je... Čekaj, ti si misionar tog slobodnog novinarstva. Ali to nije bilo na naslovnoj strani. I to nije bilo na naslovnoj strani. To je bio sunetski venac svojoj ljubljenoj. To je bilo izvedeno sa stilom. Prikriveno i nema to, nije uopšte za poređenje. Znao sam da ćeš odmah to da hvataš kao argument. Ne, da te uvedem u temu, morao si ti da uđeš. Ti si rodonačelnik toga. Ja mislim da je to čak bio doprinos nekoj humanosti u vremenima kada su bile ovde žestoke demonstracije 96. Tako da je to politika u to vreme dobila na tom jednom ljudskom liku, da tako kažem. Ali sve to nema veze, ovo su otvoreni ratovi na prvim stranama. Dakle, imamo ovaj rat između isto Pinka i Blica. Ja mislim da to, kažem, ne doprinosi kvalitetu novinarstva. Novinarstvo je i onako već na nizlaznoj liniji, kao nažalost i sve drugo. Kad je sve u Srbiji propalo, što bi se novinarstvo
Naravno da ne može novinarstvo da bude bolje od društva u kome funkcioniše. Možda je ovo pravi način, ako hoće ti političari da im novinari pišu laži. Dosta je bilo da pišu za džabe. Neka plate. Tako da recimo ono što je Blic pisao, to uopšte u stvarnosti nije postojalo. I normalno su ljudi tražili da im se plate. Ne može, kogod da je vlasnik, ja se potpuno slažem i nikada nisam mislio da postoji nezavisno novinarstvo. Diktira uređivačku politiku vlasnik novine, kogod da je, da li je biznismen, da li je političar, da li je advokat neki koga je neko istorije, je nebitno. Ali, postoje elementarna pravila novinarstva. Dakle, ako ti nekoga optužiš da je lopov, a ispostavi se da jeste, ti ćeš da stekneš ugled kao novina koja je uhvatila lopova sa rukama u pekmezu. Ali ako nije, onda ta novina mora da odgovara. Ali, dakle, Boško, kod nas ovo što Vučko objavljuje, kod nas je razularen, to je sve Verica Barać pre 3 godine u izveštaju o medijskoj slici Srbije napisala i poslala u Evropu. Poslala našim organima i tužilaštvu i policiji. Nikog to nije zanimalo. Mi smo prvi put za 4 sporne privatizacije čuli kad je Evropska unija postavila uslov. Sve na osnovu izveštaja Verice Barać. To je kao i ovo o novinarstvu. A svi su se pravili da to ne postoji. Pa u tome i jeste ta stvar. Dakle, ako neko danas čuje da mi pričamo sada o temi koja je stara, koja je gotovo arhivska, koju je izvadila Evropska unija iz arhiva Verice, pokojne Verice Barać, i iznela, i mi se sada time bavimo, onda svako normalan treba sebe da pita, a zašto su mediji o tome ćutali? Pa ćutali su u strahu. Ja kao običan čitalac ili gledalac, onda sebe pitam da li i ovo sada što se događa je stalno u nečijoj funkciji. Ne verujem, nemam poverenja. A neki drugi izveštaji su u Fioci. Novi neki izveštaji u Fioci su ponovo. A tim pre što je uopšte jedna stvar je ovde, kao što su mnoge stvari u zemlji naglavačke okrenute, ovde se politikom, visokom politikom i velikim političkim obračunama ili rivalstvima bave tabloidi. Tabloidi treba se bave nekim silikonima koje neko napravio. Treba da jure neke fudbalere koje je Verenica prevarila. To su teme za tabloide. Ovde su, ne zaboravimo, Kurir je rušio vladu svojevremeno. I srušio vladu. Ovde glavne političke vesti i nekad proverene, nekad neproverene, nekada potpuno izmišljene, idu preko tabloida. Dakle, to je potpuno nenormalna situacija. U Engleskoj su tabloidi i... Pa zna se šta su tabloidi svuda u svetu? Šta su tabloidi u svetu? Šta je Bild, šta je Daily Star? Pa kad ste vi bili poslednji put u Engleskoj i Nemačkoj? Pa čitate vi... Pa šta je Bild? Pa šta je? Pa ljudi, u Bildu se isto bavi politikom. Izvinite, Bild je smenio člana vlade Angele Merkel prošle godine, tako? Dogodi se ponekad ako nalete na priča. Jel se Daily Mirror stalno bavi politikom? Ovde je to konstanta. Pa čovječe, izvinite kolega. I to na način, ali da način je ozbiljni državni, da se ozbiljni mediji bave politikom, a tabloidi se bave koječim Ćazimom ili već Ritom Orom ili ovim belosvetskim zvezdama u Britaniji ste naročito bave kraljevskom porodicom ili ta kraljevska porodica najinteresantniji materijal za istraživanje i za široke narodne mase. Kod nas je postvarena ta medijska scena, kod nas se bavimo politikom jer života nemamo. Drugo, ja moram da reagujem, ne mogu, to je jače od mene, i na jezik koji se koristi. Dakle, to je isto... To je ovaj naš Vukov jezik iz njegove knjige Crven ban. Yes. To je dop, jeste. Koja je bila zabranjena. Evo, ja sam kupio na Buvljaku u najvećoj tajnosti 5. tom narodnih pesama Vuka Karadžića i piše za naučnu upotrebu. To je ovaj Crven ban. Dobro. To je bilo strogo zabranjeno u Srbiji. Jeste. Pod nenarodnim režimima. Od Obrenovića do danas. Baš zato da te reči ne bi ulazile u svakodnevni jezik ovog naroda koji je, znamo koliko, i onako dovoljno sklon psovkama.
Dakle, kada Crvenog bana citira i poziva se na Crvenog bana Basara, to je jedno. Ali kada mi dobijamo... A ti bi Vučku zabranio se poziva na Crvenog bana? Ne, ne može da se poziva, ali ne mora da citira. Dakle, on ga citira svaki dan, on je čovjek reči, koji širi tu nauku Vuka Karadžića. Te reči, mi se pitamo, Mare, zašto se poprostačujemo kao narod? Mi kada pogledamo televizijske serije, da je svaka druga reč psovka, kada pogledamo našu savremenu kinematografiju, da ne grešim dušu, ali u najvećem broju... To je bilo broju, i ranije. To je, nije bilo... Iz filmova se pamte samo psovke. Ma šta nije... mi pamtimo iz filma Štefica Cvek u Raljama života, kad Bata Živonović preti kako će da je kara. Vidi, evo vam je naslovna strana bila. Ne znam, boš se vidio. To je tri političara. Jedan se izblamirao zato što ne zna gde je... 10% Vučko. Kako? 10% politike na naslovnoj strani. Dobro, ja vam pričam o naslovnoj strani. A ja ti govorim 10% naslovnoj strani. Naslovna strana bila, tri političara. Jedan falsifikovao diplomu, jedan se izblamirao, ne zna gde je u Africi neka zemlja, a jedna ekonomska tema. Dakle, glavna najava na naslovnoj strani je bilda politika. Dakle, samo da nastavimo ovo. U Britaniji postoji spisak reči koje je zabranjeno izgovoriti u parlamentu. Dakle, u kolovci demokratije ona te tera, tebi dođe da nekoga, da mu majku majčinu, ali to ne može u civilizovanom društvu. Hoćemo li mi da pomognemo da se gradi civilizovano društvo ili ćemo se i verbalno hvatati stalno za gušu? Ja mislim da mediji i doprinose tom loše atmosfere. Buško, jesi ti učenik svetskih tabloida? Što bi rekao ovaj pokojni Bogdan Tiranić, ne slažem se s vašim pitanjem. Dakle, gospodin Jakšić ovo govori zato što je stara škola, ja njega mnogo ceni, kolega, stariji i tako dalje. Međutim, to što on priča, to je malo prevaziđeno. Ne u srpskim razborama, nego u evropskim i svetskim razborama. Tabloidizovalo se novinarstvo u celom svetu. A ja ću vam reći za Srbiju jednu činjenicu koju mogu da bram, jednu istinu u koju ja verujem i mogu da je dokazujem ovdje ako treba sat vremena. Tabloidi su u Srbiji učinili više demokratizaciji nego nevladine organizacije, nego mislioci, filozofi, dio parlamenta koji su formirani do danas. Dakle, izvinite, gde su raskrinkavane najveće pljačke u ovoj zemlji? Da nisu možda na RTS-u? Da nisu možda na nekoj drugoj televiziji? Gde? Da nisu možda u velikim ozbiljnim dnevnim novinama? Pa nisu. Gdje se otvaraju najveće priče? Izvinite, kad biste vi znali da je neki ministar pokrao pare ili kad bi se otvorile afere koje se otvaraju svaki čas? To je neka stara ona priča. Čekajte, pa stanite malo. Ja je branim kao što je branim Vučko, ali imamo jedan drugi problem koji za posledicu ima ovo što je Boško rekao, da nam novine liče na priređeni Crven ban, pa u zavisnosti od prilike da li je Zeka ili Nila. Imate situaciju, kako koji? Mare, ti imaš situaciju da novinare možeš kupiti za 200 evra, jer oni mjesec dana rade za 300 evra, tako da lako im je potplatiti da napišu bilo šta. Kako koji? Ti imaš situaciju da ljudi kad... Ko se bavi ovom profesijom? Ljudi kad nemaju nikakvog posla, nisu završili školu, sede na birovu, imaju neki 25-30 godina, oni kažu, ajde idem da se bavim novinarstvom, to je opcija. Za neuspele u životu postoje dve profesije, ili novinarstvo, ili bavljanje politikom i sređivanje državnih poslova. Sada je to tako. Ti imaš novine koje koštaju 20-25 dinara. Ja mislim da je to najjadniji dokaz koliko smo mi pali i koliko sebe cenimo. Ako ja treba polomim mozak danas i napravim neku novinu na, boga mi, 40 strana... Ako uređuješ danas novinu u Srbiji, mozak ti uopšte ne treba. To je potpuno prevaziđen. Nego što može kupiti upaljač. Čemu mi pričamo? Mi smo pali na nivou upaljača, mi smo šibica, mi smo ništa. Šibica, velika šibica. Mare, ti teraš na zezanciju, ali uopšte nije... Ja pokušavam da ozbiljim ovo emisiju. Ti imaš ovaj... Nažalost, imaš tu priliku, ne bakćeš se ovim dnevnim stvarima, nisi na udaru. Kad ste me izbacili, ja sam nekad umeo da pišem, ali to uopšte nije prednost. Ja ne znam šta bi radio u tabloidima, ja bi bio kao neki Don Kihot, evo Vučko, da bi ti mene za nešto angažovao u novinu? Za kolumnu uvek, pa prošle godine se napisao ono jednu. Pa jednu i to niko nije čitao, jer je bilo značajni. Tadić kao sultan, bila je odlična. Ti si jedini urednik u Evropi koji je uspeo da napravi Mariću. Na mobilni telefon, nisam morao ni da piše. To je izdiktirao si. Ti si jedini urednik koji je uspeo da napravi mesečni tabloid. Da.
to još niko nije ni pokušao, ti si uspeo pre koliko, ima 15 godina. Koji profil? Mesečni tabloid. Mesečni tabloid sa tekstovima od po 15.000 karaktera. Znači, ja sam krivac za sunovrat Srpske štampe. Ovaj, ti izraza... u emisiji koju ja vodim, hoćeš tako moram da kažem. Moram da te podsjetim, pa ne, i Vučko zaboravlja neke pa stvari, sad si i ti počeo zaboravljaš, pa nemojte ljudi, moramo Srpsko, malo... Ja sam zaboravljeno od nekog... pa nije u sunovratu, ja Srpska štampa nije u sunovratu, Srpska štampa nije propala, Srpska štampa uopšte nije tako u crnom stanju kao što se večeras ovde tvojim vođenjem emisije prikazuje, Mare. Dakle, Srpska... Ne, to Antonije, koji je emigrirao. Imamo dva, imamo dve istine. Jedna istina je da imate paramafijašku organizaciju koja je godinama pljačkala državu da bi pravila novine po meri dosističkog tadićevskog žutog režima. Zajedno su opljačkali državu i imate medije koji sad to pokušavaju da raskrinkaju. Dobro, Vučko. Šta je sporno? A evo, recimo, i sada, Verica Barać je objavila to... Malo, stane završeno. 2010. godine. Ti si bio glavni urednik. Što tad nisi objavio? Nađi jednu psovku. Prvo, nije. Pa čekaj. Zašto ti mediji to nisu tada radili? Što ti? Ti si bio glavni urednik. Što to nisi objavio 2010. godine? Obavesti me kad završi da ću odgovorim. Ja sam postavio pitanje. Dakle, ovaj izveštaj Verice Barać je objavljen septembra 2011. godine. Toni zna, vi možda ne znate, ali ja ću da vas obavestim, ja sam tada bio nezaposleni novinar. Nisam smeo da objavljam nikolu. Predsjednik upravnog odbora Presa. To je formalno. Pa to je bilo formalno, pošto sam bio suvlasnik, pa nisu mogli mi daju otkaz. Dakle, meni tad nikolu uvnu nisu htjeli da objavim. Smetala im je četvrtina strane jednom nedeljno u jednim novinom. Gde da objavim? Kad da objavim? Znači, nemojte sad da menjam. Znači, septembar 2011. ja tada nisam bio u mogućnosti da objavim ni svoj tekst. A kamo li izveštaj Verice Barać? Što ti nisi objavio? Pa nije on isto. Gde si bio tad? Pa ja mislim da ti vrlo dobro znaš gde sam bio i kako sam najuren od istog tog režima Borisa Tadića. A Vučko da je pošteno mi rekao da je poput Blica služio tom režimu jedno dobrih 5 godina. Ja nisam služio jednom režimu i ja sam pošten Kovačeviću i nemoj ti meni ja da nisam pošten. Vučko je pošten i Vučko se pobunio negde pred kraj tog režima. Ne diraj mi u poštenje. I u vreme kad je bilo problem reći nešto protiv Borisa Tadića. Ja da sam pošten. Nemoj da se nerviraš, niko ne priča o tvom poštenju. Pa sad si rekao, ja da sam pošten. Ja sam služio Borisu Tadiću. Ja sam služio Borisu Tadiću. A još jednom razmisli šta si rekao. Ja sam služio Borisu Tadiću. Vučko. Ovo me posjeća na Dinkića i Ževića. Jesu sve novine bilo Borisa Tadića. Jesu sve novine bilo službi onoga što ti nazivaš dosističkim režimom. Jel bilo tako? Jeste, ja sam najbolji, ti si najbolji, prodeš stojina da tih tvojih novina. Ti jesi dio glas. Najgori sam, ništa ne znam. Jeste, ja sam bio sluga Borisa Tadića. Sve si u pravu, cela Srbija ti veruje. Niko nije čitao moje kolumne. Niko nije čitao moje kolumne. Dok ti imaš selektivno da ne kažem šta, Borisu Tadiću ja sam pisao istinu o njemu. Problem je što pamtimo samo ono što nam odgovara. Napusti te priče. Da si malo presačekao rečenicu do kraja. Da je Vučićević dosta zločina i pročita šta sam sve ove godine pisao. Nađite jedan pozitivan tekst o Borisu Tadiću i ja pojedem sam sebe. U svakoj kolumni si za policiju govorio stoka bezreda. Vučko, da si malo presačekao rečenicu do kraja. Čuo bi da to nisu radili Blic samo i Pres, da je to radila politika, da su to radile večernje novosti. Da su svi ti ljudi dobijali državne pare, da su se krpile dubioze tih kolektiva nesrećnih, da bi preživali, da bi imali da pišu o vrhovim vladarima. Šta hoćeš da kažeš? Da je to u redu i da treba da pređemo preko toga? Moram da završim rečenicu, da si me mora da se istraži ko je pljačkao državne budžete. Ma naravno, ja podržavam, ali daj da kažemo šta smo radili ovih godina, samo to, da budemo načisto. NISAM. Tvoji direktori nisu potpisivali ugovore sa državnim firmama. Pa ja nisam, čoveče. Ali ti si bio urednik, glavni i odgovorni tih novina. Jesi se zapitao... Pa ne znaš datume. Zašto moraš, Bočko, bio si... Ispada da nisi radio... Čoveče, uzmi datume. Nikada nisam potpisao nikakav ugovor sa državnom firmom. Pa zar misliš da sam idiot? Da ja znam dok si bio urednik. Čoveče, pa zar misliš da sam idiot? Zar misliš da sam klinički debil, da sam uzimao pare od države, pa sada pišemo to pogrešno? Jeste vi normalni, bre? Pogrešno shvataš, čoveče. I prošli put kad sam u ovoj emisiji u ovom studiju pričao o onom nesrećnom Krasniću, nisam govorio da bi tebi rekao da si portparol OVK.
nego sam pričao o našoj nesrećnoj sudbini da radimo za nekakve tajkune, za nekakve tajkune koji su dobio sudsku presudu, počeli karijeru kao svinjski trgovci da radimo za likove. Ja radim sam za sebe. Ko zna kakav je interes bio nekog da prijavi mene i njega kod tamo nekog Krasnićija. Ma mene nikad niko nije prijavio čovječa kod Krasnićija. A Vučko demantuje kao da mu otkidam glavu. Pa nikad me niko nije prijavio kod Krasnićija, čovječ. Trudiš se da ne razumeš, aman. Pa bolje kod Krasnića nego kod Ćazima. Pa i ti reci kako zove Krasnića. Gde rade najlepše Srpke. O čoveče, šta to pričaš? Pa na sudu dokazano da nisam radio. Vučko čoveče, bili smo prijavljeni kod čoveka koji se zove Krasnići. Ja i ti. Ja lično poverio na Gundulićevom vencu. Pa ti si isto poludeo. U službi za zapošljavanje. Pa tebi kad god me odgovara uvijek neko poludi. Pa donesi dokaz. Pa nemoj. Pa donesi dokaz. Šta je ovom čoveku? Sklonjeni su dokazi, nema više. Išao sam dole, neko je pobrisao fajlove. Sklonjeni su dokazi. Neko je pobrisao fajlove, Vučko, ovo je prljava država. Šta sam ja? Nisi ti radio za Krasnićija, neko te je prijavio tamo. Da si ti praviš blesa ili si stvar? Nisam nikad radio za Krasnićija, čoveče. Ma nisi radio, ko ti kaže, bio si prijavljen. Gazda te prijavio kod njega. Ma koji bre gazda, mene nije prijavio. Da li je tebe prijavio, mene nije. Tebe. Gde si ti radio? Nije. Krasniće je kod njih. Ma nije bre. Firma Pegas Njilane. A super. Samo mi reci koji je razlog moj da izmislim tu priču. Pa nema pojma. Pa nemoj da lupaš. Pa neko te slagao. Pa nemoj, Vučko, molim te. Ajde, zaboravljamo sve što ti je. Ti si bre ovdje pre godinu dana rekao da nikad nećeš da radiš novine, bre. Jesi rekao? U ovom istoj zgradi. I da su novine prevaziđene, da ne može neko puškom te natjerati da praviš novine. Hoćemo sad o mojoj karijeri, o mom životu. Daj bre, toliko o tome koliko si ozbiljan. Vučko, ba... Sad ja sam radio, pa neću se vraćati na Krasnićija. Kao, čao, žuri. Ovo je smijen. Ali Antoni, evo, ti si meni rekao da nećeš da praviš tabloid, nego ozbiljne novine. Ja sam mislio da nisi normal. Šta kome smeta da se istraži medijska pljačka države? Ko sad u Srbiji da pravi... Šta je problem? Zašto se neko buni, bilo ko to bio? Da li Vukelić, Simonović, Šturbanfirer, da li bilo ko? Šta kome, šta tebi smeta? Ali tebi smeta? Da se, pa šta, meni pa šta se smeta budi? Što nisu dali i meni pare, ništa drugo ne smeta. Što da daju? Mi ovdje sad... Valja sam ja zasluži da se meni daju pare, nego nekome tamo Vesi Simonović. Mi ovdje sad banalizujemo činjenicu. Da je neko krao pare od ovog naroda. Otimao od gladne ja, bre, djece. Ja ne bi umeo čačkaviti od bolnica. Ne bi umeo Svajalicu. Nisam za posao. Davali su mu one koje taj narod birao. E, a oni sad, pa pusti te priče, davali su. A nije priča, tako, to jeste, pa ko može ukrade? Znači, pa ne može kakav, kakav je bio dosistički sistem? Napravim zakon po kome je otimačina zakonita i onda otimam. Dakle, ja sad proglasim da je zakonito da ustanem odavde. Čekaj, Mariću. Ja sad donesem zakon da je dozvoljeno. Ja sad donesem zakon, da je davano i šakom i kapom, da ustanem, da ti polijem tu čašu po glavi i da te tresnem dva puta u glavu. I kaže, to je po zakonu. Ne bi me iznenadio uopšte u ovoj emisiji. I to je po zakonu. Moglo bi se desiti. To je po zakonu. Pa nije po zakonu. I dobro, Vučko, šta ćemo sad? Ništa. Ja ću da guram ovu priču do sudnjega dana. A oni nek tuže, nek izmišljaju da sam zeka, peka, šta god hoće. A će morati pre ili kasnije da kažu, gde su naše pare? Banda, to niko u Srbiji ne zna gde su naše pare. Ne, ove. Ja znam gde su. Otišle kod njih. U profite. A možda su još nekima davali. Da. Pa će neki glavni urednik, jedan taj Šturbanfirer, morati da objasni, na primjer, poreklo svoje imovine. Meni su radili financijsku istragu skoro. Ovaj ministar što je otišao. Šta su našli? Pa ne znam, ništa nisu našli. Mislili su da će naći. Pa oni su govorili da imaš neke zlatne satove, neke odela. Sad si došao u košulji, prošli put si u emisiji gostovao u Armani odelu. Bio je samo Armani sako i uopšte nije odelo. I ja ništa nisam ukrao u životu. Ja plaćam porez na prihod građana 12 godina. 11 godina. Znači, ja ne znam o čemu pričamo. Ne znam ni ja. Ne znam ni ja o čemu pričamo. Ja nisam deo tog posla više. Odavno. Jesi deo posla. Dakle, ovdje se radi samo o jednoj stvari. Sad ja mogu da budem nervozan, da vičem, da neko kaže vidi ovo. Ja imam argumente i činjenice i ugovore. Oni nemaju ništa osim gole sile. Dobro, Vučko, ali treba policija, tužilaštvo. Što nisu došli večeras? Pravosudni organi. Nisu došli treba večeras. To da rade, pa ja a ne ti. Ja sam pozvao Vesu Simonovića i Dejana Vukelića. Znači, Šturbanfirera Simonovića pa i glupavog ono, Vukela, glupavog Vukelu 2 na 1. Evo, sad ih pozivam. Ne, mi ne bi ovo emisiju bez te ohranitelja mogli da vodim. Sad ih pozivam. Luda kuća. 2 na 1. Ja jedan, njih dvojica. Nek biraju i vreme, i mesto, i oružje, i voditelje, i televiziju. A znači, i oružje će biti u potrebi. Ma nek biraju šta god hoće. Pa da vidimo ko laže, ko ne laže. Da vidimo ko je krao, ko nije krao. Da vidimo ko je otimao i ko se finansirao državnim našim parama. Čekaj, Antonije, zašto si ti smenjen
kao glavni urednik lista Alo, to je bio popularni tabloid, tad je imao tiraž 200.000. U okviru Blica je štampan. Mrca vlada, ti nisi htio da uzimaš pare. Nije imao 200.000, prodavao je neki 140.000, ali to je u ono vreme bilo daleko iznad svih drugih novina i danas je poređeno s ovim danasom tiražima. Ja sam se tad uplašio za tebe i molio te da prekineš jednu kampanju koju si vodio na naslovnoj strani. Ti si rekao da... A to je bila ova serija satiričnih tekstova o bivšem predsjedniku. To nije ni... To su ljudi koji, evo... Ti si rekao da iza tebe stoji Veselin Simonović... Neko je to pogrešno shvatio. Bila je neka pričica o nekim ambasadama, o nekim ambasadorkama, bilo je neke priče o nekim utajama, o nekim postavljenjima, ali sve onako na nivou neozbiljne neke dokolice. Ti si rekao da tvoja kuća bliz stoji za tebe i da tebe niko neće smeniti. Ja sam rekao, poješćete mrak i smenit ćete. Sutradan su te smenili. Ti si čovjek obavešten, ja nemam reći. Ja sam čovjek iskusan, pošto se bavi novinarstvom 150 godina. Oće Kastulja da doživi 100. Verovatno da. Notirat ću. Kako su tebe smenili? Ja se smenim, ja i ne volim da pričam, onako... Nije bilo brutalno, bilo je lepo, bilo je... Bilo je nežno, nežno. Nežan jedan sastanak gde je vlasnik novine došao da mi to saopšti u, recimo, 16:30 popodne, a u 17:30 ga je čekao gospodin predsednik. Imao je večeru sa Borisom Tadićem. Znači, obavio je posao, pa otišao tamo da javi vest i da ovog... Inače, ne bi važio... Ovog ludaka više nema... Slušaj, bez tvoje glave ne bi važio poziv na večeru. Jesi ti svestan toga? Šta je tvoja glava za večeru s predsjednikom države? Mali je problem što je ta večera dogovarana poprilično ranije, što sam ja za njim saznao. A tvoja glava je onako uzgredno data, onako na dar predsjedniku. Je tako to? Kao pop Milo Jović. Ono dobro. Slušaj, Vučko... Ova glava mnogo priča, secite. Da ne traži neko tvoju glavu. Koliko puta su tvoju glavu tražili? A ko traži? A šta, pljuno mi pod prozor. Nije Boris Tadić smenjivao, to je greška. Ovo je u mojem slučaju usamljen, zato što nije razumeo tu satiru. A inače nije. Urednici su bili toliko poslušni, toliko su voleli da rade ono što im javi ona Vučkova Jesse, kako zove ona? Vučkova Jesse. Pa dobro, ti si je najčešće pominjao, pa ti nije tvoja da se dokazivali koja je zeka, koja je gorila. Nemoj. Ja volim te, mi govorimo o bivšem režimu. Voleli su ljudi kao... Ona je stub i sadašnjeg režima, prema tome kao veterinarski tehničar, ona je zadužena za medije i sada kao što je bila onda. Nećemo Jasmini, nećemo... Jesse ta, Amerikanka ta. Pogrešio sam što sam ne pomenuo. Čekaj, ja sam čitao u tvojim novinama da je Jesse i sada neka vlast u državi. Nije, to si pročitao u mojim novinama. Jesse je... Čekaj, onda nije istina. Jesse danas radi u jednoj drugoj firmi koja je vrlo bliska novim vlastima. Jesse je profesionalac koji očigledno dobro radi posao i za žute, i za plave. Svakoj vlasti treba marveni lekar u današnjoj Srbiji. Čekaj, obični lekari ne mogu tu, čak i veterinarski tehničari pa. Što to marveni lekar ti moraš da prevedeš ovim ljudima kojima si se obratio sad preko. Znači, ne razumete niko, Mare, moraš malo da se prila... Lekar, marveni lekar, to mora da se zna. Veterinar. Čekaj, bre, Boško, ti ja kad smo bili novini, znao se šta je lekar, šta je veterinar, ko je koga lečio. Ovde, u današnjoj Srbiji, to ništa nije moguće utvrditi. Pa što bi bilo kad su uspostavljeni neki novi kriterijumi? Dakle, možeš da držiš pečenjaru pa da odeš u ministarstvo. Možeš od Leonardo do Leonarda. Svi znaju sve. Ja razumem da su Srbi muškarci po vokaciji selektori fudbalske reprezentacije. To je u redu. Ali da pogledajmo samo... Ajde se vratimo negde unazad pa malo kada bi prošli nekim skenerom. Imao si čoveka koji u jednom mandatu bio ministar rudarstva, da bi u sledećem mandatu bio ministar vera. To su tako divne... A pevao je u crkvenom koru, taj čovjek, to ne može. Pevao je liturgije pod zemljom u rudniku, pa je verovatno tako spojio ta dva ministarstva. Dakle, ovde svako može sve. I to je stvar onda koja se prenela i u novinarstvo. Imali smo ministra poljoprivrede, izmeniš da je prekidan kad bio predsednik privredne komore. I dužio još dva ministarstva. Tako se to prenelo i onda se sada svelo, pogotovo, nažalost, mislim, u televiziji, jer to ono, bitno je samo pojaviti se, i sad tu imaš jednu gomilu ljudi koje ja zovem držači mikrofona.
koji blage veze nemaju sa novinarstvom, koji nisu u stanju da smisle pravo pitanje kada s neke razgovaraju. Kada dođu, oni dobiju i pitanje i odgovor. Kada dobiju neke odgovore, oni nisu u stanju da prepoznaju šta je tu konfekcija, a da li ima nečeg novog. Kada skidaju intervjue, on ga recimo skida ga onako po redu kako je išlo, iako je neka glavna stvar se negde pri kraju bila, kao što se obično događa. Dakle, tu je nedostatak rada. Novinarstvo, jednu stvar da raščistimo, i to se ništa nije promenilo, nikada nije bilo ono što kažu money making profession. Nikada nije se, niko se nije obogatio od novinarstva. Ali novinarstvo nudi neke druge stvari, neke izazove koji su bili... Sad u Srbiji je prestalo sve. U Srbiji svako može da se obogati ako je odabran za to. Novinarstvo nije samo ona lepršava davna definicija da su novinari univerzalne neznalice, jer treba da pričaju na ovu ili onu temu. Upravo je obrnuto. Tamo gde je ozbiljno novinarstvo, novinari se bave, recimo, nekim svojim sektorima i on onda zna zdravstvo savršeno, ima kontakte... I možda bude i ministar zdravstva. Tako je. To se sve pogubilo. Pogubilo se zato što novinarstvo, da bi bilo dobro, treba da se radi. To je zanat, pre svega, jedan ozbiljan zanat, nije površan tako kao što izgleda. Ali evo, Boško, tvoja karijera. U ono vreme kad je ona Jugoslavija bila simbol između istoka i zapada, ti nisi imao o čemu da pišeš u toj idili. I onda si nesreću tražio po celom svetu. Izveštavao si iz Kampučije, iz Afganistana, iz Irana, sa Bliskog istoka. Jesi znao da će ta nesreća se preseli na ove naše jadne prostore? Jesi mogao da pogodiš kao ekspert za međunarodnu politiku? Ne. Ti si mislio da je to za divlje narod? Mislim da apsolutno, zaista, tog vidovnjaka je gotovo nemoguće naći. Ja mislim da čak i oni koji su faktički učestvovali u tom projektu rušenja nisu pomišljali da će to izgledati tako kao što jeste. Dakle, ja sam od toga lično imao neke koristi. Pa kad je bilo bombardovanje Beograda, meni je bilo mnogo lakše. Sam ja bio naviku na bombardovanje po Beirutu, tako da je. Ali ne, toga nije bilo. Iako je... A sad je to svetsko pravilo. Gde god vidimo uspešnu, stabilnu, mirnu zemlju, mi znamo da će za godinu dve razvaliti. Kao što gledamo Egipat, kao što gledamo Libiju, kao što gledamo Siriju. Sve su to bile divne zemlje kad si ti posetio. Pa jesu bili, jesu. Gde su ljudi lepo živeli, imali kuće, imali kredite. Oni jesu bili totalitarni sistemi, ali stabilni totalitarni sistemi. Drugo, ima istok, postoji ipak ta razlika, jedna možda i mentalitetna ili istorijska između hrišćanskog zapada i tog muslimanskog istoka. Istok je sklon despotijama. Oni vole čvrstu ruku. To čak vrlo često i mi se govorimo sami o sebi, da je to moguće legat još Turaka koji su nam ostavili. Mi volimo da napravimo jake ljude. Mi ih izbacujemo. To što ih posle toga rušimo i gazimo, to je isto tako, samo druga strana iste priče. Ali, dakle, ti sistemi imaju neke svoje zaokružene priče i ono što jako pomaže... Dakle, ne može ni zemlja da živi u izolaciji. To sad zvuči kao fraza. Ali je baš zato što jako mnogo može da nauči od sveta. Mi smo poslednjih, od 2000. godine, jedan dobar deo proveli u učmali, zaokruženi, u parohijalni, zatvoreni, u samoizolaciji. Eventualno smo razmišljali o dve adrese, to su bili Brisel i Vašington, kao da svet ostali ne postoji. Reciklirali smo ove naše naslovne strane non stop, bavili se time ko, šta, kako, zaboravljajući da svet isto tako ima probleme. Evo recimo, ti si tada pisao kolumne u politici, bio si na udaru kao narodni izdajnik, nacionalni izdajnik, jer si govorio drugčije o Kosovu nego što su tadašnje administracije i Koštuničina i Tadićeva govore.
A ti si to što se dešava na Kosovu shvatio na Bliskom istoku. Jeste. Direktno sam paralelu odatle, dakle, toliko sam vremena proveo tamo i onda sam video da Izrael moćan kakav sa jeste. Sa jevrejskim lobijem. Sa ogromnom armijom. Sa bankarima. Sa lobijem, sa kontrolom banaka, medija i naravno sa Amerikom iza leđa kao najmoćnijim saveznikom, ne može a da ne da delove iste svoje biblijske zemlje, dakle tu postoji koincidencija, da ne preda Palestincima. Jer Palestinci to traže, oni hoće, neće da žive zajedno. Bila je još jedna paralela, demografska, koja je važila je ovde i za Srbiju, kao tamo. Ukoliko bi Izrael nastavio da živi zajedno sa Palestincima, zahvaljujući demografskim tokovima, onda bi Izraelci tamo negde 2030. postali manjina u sopstvenoj zemlji. Dakle, zemlja bi izgubila jevrejski identitet, a ona je definisana kao jevrejska zemlja. Kao što je i ovde Srbija po Ustavu nije zemlja građana, nego srpskog naroda. I ostalih onda. Ali je nacionalni identitet je unutra. I Srbiji bi pretilo isto to. Da izgubi taj nacionalni... Kači je trebalo da bude potpredsednik srpske vlade, a ne predsednik kosovske vlade. Tako je. I kada sam sve to gledao, a onda još jedna stvar, i Izraelci su pokušali silom da slome taj otpor, pa onda su sve to bilazile, ne zaboravimo kako Palestinci sa praćkama i ogromni Merkava tenkovi ispred njih izraelski, koji su i tekako narušili imidž Izraela u svetu. Ista stvar se događala i nama ovde. Da smo mi represije nad Albancima, da idemo vojskom, dakle, to ne prolazi jednostavno danas. Kada sve te tri stvari saberemo, onda sam zaključio da nemamo šanse da sadržimo arhaičnog principa čuvanja teritorije kao u srednjem veku i da je najvažnija samo teritorija i koliko ćeš kopljanika da skupiš, ne bili ratovao sa svojim susedom, gradom susedom ili zemljom susedom, nego da... I ti si to pisao godinama u politici, kao komentar. I čak si žrtvovao karijeru, tebi su nudili da budeš ambasador Srbije u Ankari, u nekim zemljama, međutim, na osnovu tvojih tekstova, oko Kosova procenili su da si ti loš Srbi za to. Ne, pa svi su mi nudili, dakle, kvalifikovao sam se što se toga tiče, ali ja iz drugih razloga. Vratit ću se, razlozi su opet profesionalni i možemo se vratiti onda upravo na priču o novinarstvu. Dakle, novinarstvo treba da bude, ja ga tako vidim, kao profesija koja je korektivni faktor društva, koja zahteva da ozbiljnom analizom dođe do toga da ćeš opomenuti i ministra, i predsednika Republike, i predsednika vlade, i prvog potpredsednika vlade. Dakle, ne mogu da postoje svete krave za novinarstvo. Vidi se, Boško, da si ti stara škola. Ti si odrastao kao i ja u ono vreme kad je novinarstvo bila sedma sila. I mi smo opterećeni i zato smo malo gurnuti u stranu. Sad je to moderno novinarstvo. Ponovo će doći isto. Ko na vladu, zadnjim u paradu. Treba napadati bivšu vlast, ne sadašnju. I to je budućnost Srbije. Mi smo prošlo Srbije. Mi kogod dođe na vas, mi protiv njega. Pa to ne može tako više. Pa onda je budućnost treba bude u prošlosti. Pa ne znam da će ikada se vrati ta prošlost. Evo ti, Marić, još jedan dokaz propadanja našeg novinarstva. Slušam Boška, koji je obišao, ne znam, od Palestine pa do Poljske onim danima revolucije, koji je obišao kao dopisnik i kao novinar sva svetska žarišta. Daj, kaži mi, molim te, kad je posljednji put jedan naš dnevni list poslao dopisnika negde gde se dešava nešto u svetu? A ima dopisnika? Da li imamo dopisnika u Egipu, imamo ove turiste naše koji neće se vratiti. U centrali bije, pa to su važnije adrese nego Boško se smucao 30 godina po svetu, jurio sojke tamo, umjesto da je bio u važnim državnim institucijama, da popije svu pamet ovog sveta, on tamo sretao neke beosvetske diktatore i predsjednike. Evo, recimo Boško, evo ja sam izveštavao kao mladi novinar iz vremena vanrednog stanja kad je rušena solidarnost Leha Valense. Šta je znao taj Leh Valensa? Bio radnik u brodogradilištu u Gdansku i šta je demokratija donela Poljskoj? Odmah su zatvorili brodogradilište
Gdansk, gde je radio Lech Valensa i njegovi sindikalci, i ti su ljudi ostali bez posla. Tako smo i mi, koji smo želili ovo, sanjali da ne izgleda ovako. Ali to što smo mi želili, to je ovo, ali naši snovi pusti ostali su takvi kakvi jesu. Ima jedan moj prijatelj koji kaže, hteli ste kapitalizam, dobili ste kapitalizam, podnesite pobedu. Da, ali evo recimo, Boško, ti si generalski sin, dobro, ti si pukovnički sin, je li tako? Mi smo ovako, Boranija, Vučko i ja. Ja sam bolerski sin. Da, mi smo Boranija, ali... Jesi ti vidio druga Tita? Neko. Yes. Kako izgledao taj Tito? Crni Mare, kako ide ova tvoja emisija, kako ovo plovi? Kud plovi ovaj brod, ne znam i ja. Ne, ima on. Jesi vidio Tita, Boško, molim. Ovo je švagor, sad će da ga prišalka na temu. Pa, da li si vidio Tita, molim. Da Mare, autor Dece i komunizma, je tako. A da, mene uvijek interesuje, nikad nisam vidio to Tita. Ja sam bio sam dete i na Brionima sam naleteo jedan puta, negde sam se šetao sa ocem i majkom po onim proplancima gde promiču srne i tako. I naleteo je broz u otvorenom zelenom Kadilaku sa Jovankom i njenom sestrom i onda nas je pokupio mog oca, majku i mene i odveo na Vangu da nam pokaže svoj zoološki vrt. Kako je Pinky video Tita, odnosno Boško? Tako da je Pinky video Tita, tako je. Kako je tebi Tito izgledao dečijim očima? Kako mi izgledao, mislim. Ja sam verovatno u to vreme malo oguglao, nisam ja imao tu dramu kao neko drugi kada bi sreo prvi put Tita. Zato što sam bio često u tim situacijama, pa prođe broz, pa dođe, ne znam, u hotel, pa sedi sa krležom, pa ja prolazim tu kao dete. Delovalo mi je gotovo inflatorno, ali u svakom slučaju ne nešto kao spektakularno. Jeste Tito pomilovao kao svog pionira? Čekaj, mi smo gledali na televiziji, Tito prima pionire, obučeni pionirske marame, kape, petokrake. Ne, spasao je me. Meni je direktno broz spasao gotovo život. Jer me pojurio neki noj na onoj Vangi i onda je on potrčao za mnom i zgrabio me nazad, jer kao noj ume jako da udari po glavi ako se razljuti. Znači, tebe je Tito spasio život od noja. Jeste. Ali... Boško, svi govore da su i dalje deca komunizma na vlasti. Znači, kao što su njihovi očevi bili instruktori komunizma, kominterne, Rusije, tako da njihova deca su sad instruktori te zapadne demokratije. Ti si pošteđen od toga, pošto je tvoj otac na vreme pao jer se suprotstavio drugu Titu. Kakva je to druga tvoja situacija kad je tvoj otac smenjen i protiv Tita? Pa to je velika lekcija vlasti koju sam opet imao sreće da naučim u mladosti. Znači, tvoj otac je na vreme smenjen. I jedno i jedna i druga i sjaj, taj Sav i američka kola i Brioni s jedne strane i onda posle toga potpuna okuženost i izolacija gde vam u tri meseca dva puta zazvoni telefon, to javi se tetka da pita kako smo, niko ne sme da se javi. Tako da sam video ta dva lica vlasti i moram da kažem da su to fantastične lekcije. Kakva je to promena? A to je nešto što recimo mi sada vidimo kod mnogih ovde političara koji se grčevito drže fotelja. Oni bi da se armiraju u te fotelje, da uopšte ne izađu iz njih. Upravo zato što znaju da je ovde odlazak sa vlasti je drama. A tako ne bi trebalo da bude. To je rastanje sa životom, kao da ostaješ bez vazduha. A u normalnoj zemlji to nije tako. Radiš neki posao neko vreme, ako ne znam si ministar, odeš posledno, vratiš se, ne znam, na fakultet ili u firmu ili bilo šta drugo i to je normalni sastavni deo života. Ali Boško, nije baš bilo u slučaju sa tvojim ocem tako. Tvoj otac je smenjen, postoje od Titovog generala Titov neprijatelj, imao je velike probleme i on je tek svoje memoare objavio da, dugo, dugo posle Titove smrti. Kako ti otac rekao da je smenjen?
Ja sam samo video, nema više šofera, nema kola, on ne odlazi na posao, nema uniforme. Tako da ja sam to kao dete poprilično bolno doživao negde. Čak sam mu rekao, kad mi on rekao pa ja sam u penziji, pa rekao pa ti si pola čovek u stvari. Jer to sam tako negde doživio, taj pad sa vlasti, nema uniformi sa ordenjem i tako dalje. A inače je, on se koncepcijski negde razlikovao i bio je potpuno u pravu, on se protivio konceptu republičkih armija. I rekao je da u jednoj zemlji koja ima različite etničke zajednice, da je to onda, može da ti naoružavaš vojske za eventualni građanski rat. Da se tvoj otac boja da će Tito da ga likvidira? Iz njegovih memoara izgleda tako. Pa u prvo vreme, da, u prvo vreme to bi baš onako bilo da će ga Tito zatvoriti, jako ozbiljno, s obzirom da je on dekretom Brozovim u 48 sati penzionisan kao čovek koji je iz drugog rata izašao sa činom generala. Bilo ih je 7-8 sve ukupno koji su izašli sa generalskim činom. Jeste mogli da idete na Brione posle očeve smene? Ne, ne, naravno. Više nikad Brione nisi video dok nisi postao Boško Jakša? To je taj sistem, socijalizam je tu nasledio nešto što je, to se zove neki pronijarski feudalizam na istoku. Dajem ti privilegije dok si poslušan. Onog trenutka kad nisi poslušan, nema više privilegija, uzet ću ti čak i zemlju ako si dobio zemlju u to vreme kao feudalac. I to je taj način vladavine. U nešto izmenjenoj formi, to i dan danas ovde caruje, nagrada za poslušnost i vernost gazdi je tako i to je to. Boško, ti si bio glavni urednik politike u vreme Slobodana Miloševića. Da. Svi znamo da nešto nisi bio na njegovoj strani, a ti si mogao da budeš glavni urednik politike. Pa to su bile one prve godine. Dakle, ja sam bio 93. neko kratko vreme i moram da priznam, ja se sećam recimo i TV politike u to vreme koja je bila vrlo popularna, bile su satirične emisije o Slobi i Miri, o čitavoj galeriji tadašnjih aktuelnih političara. Nije bilo pritisaka. Dakle, ja moram da kažem, mene nikada niko nije zvao iz Slobinog niti kabineta da nešto traži. Oni su slali stalno neka saopštenja, mi smo ta saopštenja prenosili, ali pritisaka nije bilo. Jel ti je pozvao neka Slobodan Milošević? To je bilo još u vreme, ne, samo sam jedan puta sedeo kada je bio neki jubilej, ili u to vreme je bila, tačno politika slavila 100 godina, pa sam onda sedeo nešto duže i s njim razgovarao. Šta ti je rekao Slobodan Milošević? Ali je to, pa pričali smo o najobičnijim stvarima, da li ima vremena da čita politiku, šta misli, tako ništa, nikakve druge stvari. Ja se samo sećam kada sam ulazio, rekao kako da ga nazovem. Ako mu budem rekao gospodine predsedniče, to će da ga uvredi. To će Mira da se naljuti. Ako mu kažem druže predsedniče, onda će opet da misli da ja to namerno onako nešto trenio. Onda sam samo odgovorio predsedniče. Predsedniče ovo, predsedniče ono i to je ispala nekakva najbolja formula. Ali kažem, to je bilo vreme još ta rana faza socijalističke partije, gde znam da su mi pričali da je unutar stranke bilo unutrašnjih debata, recimo oko ekonomije, različitih koncepti. Neka dinamika je postojala i neka tolerancija različitih mišljenja. E, onda je ona negde od 95. od uključivanja Cvetića u politiku i stvaranja JUL-a, tada je zaista se dramatično sve promenilo i više tog nikakvog liberalnog duha nije bilo, niti u novinama. Jesi ti prenosio tekstove u politici Mire Marković koje sam prethodno objavljivo ja u Dugi? Ne, ali ja sam sa uživanjem čitao, nismo ih prenosili, ali ja pamtim one tekstove i druge. Pogotovo one dirljive o beloj i crvenoj ruši, dan danas ih pamtim. Rim, onda su ti tekstovi prenošeni, je li tako? Da, da. Antonije, kad slušaš mene i Boža, to je jedna istorija. Ovo je Slobo još bio i najbolji.
Suba bio najbolji za šta? Onakvog čoveka da ispratimo u večnost. Ali Srbija ni tog Sobu nije razumela, ni Tita nije razumela. Ti vrlo dobro pamtiš, ja sam radio poslednji intervju Antonija Isakovića, negde pred samu smrtno danima smo razgovarali i on mi je tada ispričao kakav je on nesporazum i kakvu je on situaciju imao kad se suprotstavio Slobodanu Miloševiću. To je isto bilo nešto partijski na nivou tih njihovih raspri, Mihajlo Marković i ta old school of socialist. U jednom trenutku je, za stolom su valjda bili ručali. Naravno, Antoni je izlagao neku svoju teoriju. Mira je da bi prekinula raspravu, pošto Sloba nije imao, nije bio čovek koji je donosio ni teške odluke, nije bio čovek koji se konfrontirao lično. Barem je takav utisak i Antoni i neki ljudi sa kojima sam pričao, koji su mu negde bili bliski u nekom periodu, nije znao da povisi glas. Nije bio u tom fazonu, ali je Mira u jednom trenutku ustala i Dobermana njihovog pozvala sa Antoni, dođi malo. I stavila mu je tanjirić i u tanjirić mu je spustila neko parče mesta. I Antoniju Isaković bilo jasno da je ono đavo odneo šalu, jer je ona preimenovala Dobermana i nazvala ga Antonijem. Ali Antonije, i ti si Antonije. Nisi Doberman, ali si Antonije. I kad smo radili taj intervju, bila je simpatična situacija, pošto su bila tri Antonije, Antonije koja ne možeš da nađeš lupom da ih tražiš po Srbiji. Tri Antonija su sedela u jednoj sobi. Ja, Antonije Isaković i njegov unuk, koji se zove Antonije. Ali ti si uspeo da preživiš. Ja sam za tebe prvi put čuo, kad je objavljen u novinama, da jedan diplomat Fakulteta političkih nauka neće da uzme diplomu dok je na vlasti Slobodan Milošević. Kako ti je to palo na pamet? Da se sjećaš ko je posle toga u Glasu javnosti objavio veliku priču na Duplerici? To je pročito. Čekaj, to si pročito moj tekst. To si ti napisao njemu. Nije, pročitao je tekst ovaj drugi gde gospodin Vesa Simonović ovaj... Vesa Simonović iz Blica tebe intervjuje. A Vučko je dan nakon njega objavio veliku priču da ja poziram sa, u jednoj ruci držim polupopijenu kriglu piva, a u drugoj indeks. Pa otprilike šta tu više vredi i šta je teže. Čekaj, ti si diplomu uzeo tek posle 5. oktobra. Prevagnula je ova flaša piva. Vučko, ti si čovjek koji se kandidovao... Ne uklapam se ja u vaše priče. Kako se ne uklapa? Čekaj, Vučko, molim te, nemoj... Ja ravnogorsko dete... Nije bilo posledica takvu jednu stvar uraditi. Ja sam uradio to na fakultetu gde prvi čovjek bio Vladimir Štambuk, druga glava Jula, odmah posle Mire Marković. Mira Marković je taj dan bila najavljena. Kamere RTS-a su bile tu, čekale su, ne znam iz kojih razloga. Čekaj, tebi je diplomu trebala da preda Mira Marković, je tako? Ako sam razumeo. Mira Marković je trebala ti preda diplomu. Mira Marković je trebala da bude tu, da prisustvoje inauguraciji nove generacije, studenata, novinarstva na fakultetu političkih nauka. Kad je Bija Udba javila da ti neće dumeš diplomu, Mira nije ni došao. Ali Vučko, zašto pocenjuješ sebe? Ti si čovek koji se kandidovao na izborima proti Slobodana Miloševića. Ma nisam, ja sam mali siromašni novinar. Tita nikad nisam video. Slobu sam jednom video i tad mi rekao, čuo sam puno vama od Dragana, pa sam ja... Od Kadjantića? Ne znam od koga. I onda sam dugo razmišljao kog Dragana, šta li je pričao. A onda su mi ljudi rekli da on to ima običaj svakom drugom da kaže, čuo sam puno vama, pa neko drugo ime. Čisto da ljude drži u rebusu. Nemam pojma, nisam se nikad bio deo tih establishmenta. Čekaj, kako se ti kandidovao na izborima protiv Slobodana? Pa to je bila fora, pa to je bila šala. O čemu se tu radi? Ja sam to čitao u novina. Pa hteli smo tada napravimo što sad je Milošević 97. godine biran za predsednika Savezne Republike Jugoslavije u Skupštini Srbije i tadašnje Savezne Republike Jugoslavije, srpski i crnogorski poslanici. I onda je bila takva procedura u Ustavu da može se prijavi svako da bude kandidat, izloži svoj program i poslanici glasaju. I Vučko i Šećerovski su bili protiv kandidata, predsednika. Ali Vučko je bio ozbiljniji kandidat od Šećerovskog? Nije, oni su našli... Nije imao četke metle, palilo mu je tu na... Oni su našli proceduralni razlog da nikog drugog, kao nismo podneli neki dokument. Inače, da je to prošlo kroz administraciju, onda bi... To bi bila mrtva trka ti slovodanje. Zato sam mi to računao, onda bi ja morao prvi da govorim. Pojma nema što bi rekao. I verovatno bi mnogo loše završio da je to prošlo do kraja. Ali to je bila kao novinarska fora tada. Tada smo radili u nekom listu koji se zvao Demokratija. Pa to više ne postoji. Pa Demokratija odavno ne postoji. Kad je ukinuta ta Demokratija u Srbiji?
Demokracija? Pa nije nikad ni postoje. To je utopija. 5. oktobra 2000. Demokracija je kao i sve... A mi smo mislili da je pobedila, da je to nacionalno oslobođenje. Zapravo 6. pardon. Demokracija je, bre, utopija, kao i sve velike priče. To nije... Mislim, kako sad demokracija? Šta znači demokracija? Evo recimo, ja sam mislio ovako naivan i prilično ovako ograničen da demokratija i ekonomski razvoj i prosperitet zemalja idu jedno s drugim. I da... Kad bude više te demokratije, mi ćemo bolje živeti, naše firme će biti uspešnije, izvoziti na svetska tržišta. Međutim, sve je bilo obrnuto. Znači, nikad u demokratiji naše firme nisu bile kao u vreme druga Tita. Nikad te... Joj, joj, kad čujem to druga Tita, ja se da kostrešim, kakav crni drug Tito? Ratni zločinac Josip Broz, koji je unakazio Srbiju. Najveći zločinac u istoriji Srbije najveći se zove srpski vladar, nažalost. Najveći vladar u istoriji Srbije se obrukali. Zove Josip Broz. Nama treba neko sa strane živimo, da vlada Srbije. Sve ovo što danas živimo, živimo posledice tog zločinca. On je najveći zločinac. A sad, i sad kad gledam, kako je moguće da je bolji od ovih svi što su bili posle njega? Da se neko mnogo brine i pati, i ove patriotiše Zeitung nameću godinama, ovaj mesecima, neki feljton o nekoj Jovanki Broz, koji treba mi da čitamo i da se sažalimo nad njenom sudbinom. I da doživimo kao veliku ženu. Velika Srpkinja... Da Jovanka Broz jedino nije poznavala Tita. Velika Srpkinja iz Like, koja je došla ovde i podržala sve što je taj zločinac uradio Srbima. I sada, posle svega, mi treba da joj plaćamo vilu, penziju. Ona od Srbije ne zaslužuje ništa. Starački dom i socijalnu pomoć. Hrvati mogu da joj daju vilu. Mi smo ovde zamenili teze. Kakav crni komunizam, kakav Broz, bre. Ja slušam vas kako pričate Vanga, Brioni, pa šta treba da udržim sliku na zidu? Pa on je zavio u crno Srbiju, bre. Pa tvoju Srbiju, tvoj Milanovac, alo? Vučko, to sam ja kao dete pričao i pisao dok je Tito bio živ. Pa dobro, sad, ali sad se nameće, vidi, sad se nameće nekoj deci koja rastu. Da je to super. Pa gledaju partizanske filmove, pa Prle tihi, pa Otpisan. Nameće se mojim sinovima. Kada se postavlje pitanje... Boško, nameće se mojim sinovima da gledaju na RTS-u Otpisane. Neću da gledaju Otpisane. To je bolševička pornografija. Otpisani su bolševička pornografija. To je srpska istorija. Nije, to nije srpska istorija. Ona ne možemo se odricati svega što nam ne odgovara. Pa znaš ti koliko je u Srbiji ubijeno... Tito ne bi radio to što je radio u Srbiji da nije bilo nekih Srba koji su dozvoljeni za rad. Koliko je u Beogradu ubijeno Nemaca za vreme okupacije? Evo, Boško, ti si odgovorio. Tvoji roditelji, kada ih pitaš, da li su bolje živeli? Moji roditelji nisu bolje živeli. Niti je iko od Ravnogoraca bolje živeo u vreme Broza u Srbiji. Dakle, moji roditelji nikad ništa od države dobili nisu. Kako kad je vaš Petar Stambolić bio na vlasti u Srbiji? Pusti ti Petra Stambolića. 50 godina je vlada u Srbiji. To je posebna priča. Možda pričamo o tom. Dakle, ogroman deo Srbije nije bolje živeo u vreme komunizma. Ogroman deo Srbije, to ko je izgubio rat, i to je isto priča. I ko je šta kome nametnuo i ko je šta radio. I to zašto je dobar deo zapade Srbije, pa i njegovog Milanovca Gornjeg, dobio struju 70. godina. 70. godina, tako Mare? Da li su sela u okolini Gornjeg Milanovca struju dobila između 71. i 78. godine? Da. Mnogo ranije. Da li je... Šta bre mnogo ranije? Pa nabrojaću ti 5 sela. Jedino sela u kojima nema stanovništva su dobili taj. Rodno selo moga oca Šarenik preko puta tog izdajnika Stambolića, preko puta selo, je dobilo struju 75. godine. O čemu govoriš? Kakvom izdajniku Stambolića? Kad je taj čovek, kad je bio na vlasti, tebe kao dete titrao na kolenu. Koga? Petar Stambolić. Ko? Tebe. Mene. Tebe. Ti spomešao nešto. Čekaj, kako si upoznao Petra Stambolića? Ti si nešto pomešao, brate. Ti si mi pričao, nisam ništa pomešao. Ja nikad u životu Petra Stambolića vidio sam. Ja sam Petra Stambolića vidio, jeste tako. Ja sam Petra Stambolića vidio kad je već bio izlapili penzioner koji sedi tamo i samo sam ga jednu stvar pitao. Jednom sam ga u životu vidio. Pokojni čovek. Pa ne mogu baš o tome tako da pričam. Pitao sam ga, molim vas, vidio sam ga jednom, predstavili su mene kosam i on je nešto pokušao da mi kaže. Ja sam ga samo zavolio, ništa me od vas ne interesuje. Samo mi recite u Katićima, mesto Katići kod Ivanjice, odakle on bio rodom i gde je živeo do smrti. Vrlo omražen u lokalnom stanovništvu. Recite mi samo jednu stvar, sve ću vam oprostiti, nemam nikakav problem sa vama. On je rekao, kaže, gde je sahranjen Draža? Nije hteo da kaže. Pa to si trebao pitati Miloša Minića. Ma pusti to. Evo, zašto oni neće nama da kažu, nama, Ravnogorcima, nekakih 10%? Gde su ga zakopali? Pa je li imamo mi pravo da znamo gde je naš komandant? Dobro, Vučko, ja ne znam šta ti... Šta je problem? Ti meni uopšte ne ličiš na četnika. Pa ne... Čekaj, bre! Ti meni više ličiš na nekog skojevca. Neka, pustite i to.
to šta ja, to je bivša priča, prošla priča, ja ne delim više, ne pominjam to nikad. U novinama nikad o tome ne pišem. Ali samo kažem da je sumanuto da moja deca od 10 i 7 godine, njihova generacija, raste uz otpisane, uz laži. Uz deca to strašne bolševičke laži. Ne, ali malo sumano to mora da... Svaki čas se na nekoj televiziji, pa i na ovoj televiziji, emituje Užička republika. U tom filmu ima scena gde četnici spaljuju Srbe u crkvi u Užicu. Para da snima novi... Šta je to? Ne ulazim u tu raspravu. Da se nama istorija i ponavlja iz ovih razloga što zaboravljamo ili hoćemo da zatremo sve ono što je bilo. Mi ne izvlačimo pouke iz onoga što nam se dešavalo. Zato nam se i nakon Tita dešavaju sve gori i gori zlumčari. Sve gori i gori diktatori. Ozbiljni narodi... To je nacionalni problem, to je problem mentaliteta. Evo samo jedna stvar. A Srbi se školuju na greškama, ali nema greške koju nisu ponove. U čemu je problem? Boško, ti najviše pamtiš. I izmislili su nove, budući da smo inventivan narod. Pa evo sad, evo recimo, to je taj odnos. Evo kaže, ja kažem Peri Stamboliću, ja ću sve da vam oprostim, samo mi reci. Zamolio sam ga, pitao sam ga, što? Kao da je sa kantorom Svetog Petra, ja ću da odredim... Ne, to nisam se lepo izrazio. To je taj odnos. Zamolio sam ga da mi kaže gde je sahranjen Draža. Šta je problem da kaže? Šta je problem s otvorom arhiva se kaže gde je? Što krije to? Evo recimo, formirana... Čega se plaši komunistička Srbija? Čekaj, formirana... Srbijom i dalje vladaju deca komunista. U ogromnom procentu. Pa to su deca demokratije sad. Do vremena Borisa Tadića gotovo isključivo. Sada ih ima i s druge strane. Čekaj, to... Zapad traži da ti vladaju Srbijom. Ali dobrim delom vladaju dalje deca komunista. Mentalna deca komunista. Mentalna boševička deca. Zato nam se ovo dešava. Dete komunizma i dete zastavnika je na... Ne, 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 evo ja samo pitam jednu stvar. Dakle, u kom pežorativnom smislu... Ne, je to pežorativno, to je činjenica. To je činjenica. Ja sam napisao knjigu pre 300 godina deca komunizma, nisam vladao, nisam sanjao da će biti aktualna dan. Ja nikoga ne mrzim, niti ikoga podcenjujem zbog toga što je ovo, što je bio komunista ili što nije bio, ili što, ne važno. Ali Vučko, odgovor... Ja sam konstatuo je činjenica. Čekaj, Vučko, ti si... Da, danas, 2013. godine, dakle, mnogo godina posle rata, mnogo godina posle pada komunizma, mnogo godina posle smrti Tita, i dalje neko, kako da vam kažem, bira nekoga, recimo, evo dan danas vi ne možete upišete višu školu unutrašnjih poslova ili onu akademiju pribija ili ako ne prođete bezbednostnu proveru. Je li tako, Boško? Ta bezbednostna provera, izvini, ta bezbednostna provera podrazumeva i proveru porekla, je li tako? Odnosno, ako vam je neko bio, ako vam je deda bio, ili sad već ovoj deci pradeda, bio pripadnik, kako oni kažu, unutrašnjih neprijatelja, ne možete upišati tu školu. Da li to normalno? Ne, ne, ne. Ne verujem. To ne verujem. To prosto ne verujem. Upisao bez problema. Dobro. Evo, evo. Ali da vam kažem nešto unutrašnji neprijatelj. Ali mi sada već imamo, recimo, decu kapitalizma koja dolaze na vlast. Dobro. Oni koji su školovali na Harvardu, na Yale-u, jel tako, evo, sad će da nam bude ministar. Prema tome, to su generacije... Jest, tako je. Koja će biti najveće podala u narednih 20 godina. Jer će deca tih... A ko su dobitnici tranzicije? Na ovaj... Ko su te... Ne, dobitnike tranzicije će Vučko da poapši sve na naslovne strane. Ti ćeš poapsiti sve šampione tranzicije. Ma neću ja da ih hapsim, bre. Samo treba da se utvrdi ko je šta i kako stekao. Ja to pričam stalo. Daj zakon. Aj sad da se vratimo u današnjicu. Dosta smo pričali o ome. Vi ste nametili tu temu, nisam ja. Nisam ja pomenuo Broza, nego ti. Dakle... Aj se mi vratimo na najveći problem Srbije danas. Zato što u Srbiji, nažalost, nije se pojavio Srbin koji je bolji vladar od Tita. Pa dobro, to ti misliš. Ma nema ništa od te, Vučko, od te priče nema ništa. Od koje priče? O poreklu imovine. Što? Dakle, svi znamo da je najveći deo imovine je prljavi novac. Naše nesreće što mi živimo u prvobitnoj akumulaciji. Kao što su u Americi, ali to je se događalo pre 200 godina, pa seti se samo onih filmova kada neki čičica sa kukuruzovom ulicom neće proda zemlju u kojem treba da prođe pruga u koju je uložio Vanderbilt ne znam koliko para, e onda dođu strašna dva tipa sa istoka i eliminišu ga. Dakle, stvaranje novca, onaj čuveni prvi milion, je najčešće prljava rabota. Svi kažu u Srbiji, za prvi milion me ne pitaj, posle ću sve i ne dokazio. Posle toga ide propiranje biografija, posle toga idu deca koje... A šta je predlog?
Pa moram da progutaš ono, to je ona žaba čuvena Đinđićeva. Dobro, dobro, kad ćemo da progutamo tu? Jer ne možemo da imamo kapitalizam bez kapitalista. Kad ćemo da podvučemo crtu i da kažemo od sad drugačije pravila igre? To je Đinđić govorio od 2000. Sada je vreme da se recimo... A to hoću da kažem. Tako je, ja isto to mislim. Treba u jednom trenutku da se preseče i da se kaže, ok, ja bih da se ja pitam... Da se uvedu pravila neka sad. Da prijave svako sve što ima. Naravno, uz proveru da li je neko to stekao nekim klasičnim kriminalom, nekim, ne znam, švercom droge, ubistvima, takvima nema oprosta. A svima ostalima, ajde da legalizujemo sve što imamo. Ja vam tvrdim da u sivoj zoni u Srbiji ima trenutno milijarde i milijarde evra. A zašto nijedna akcija nije uspela da se to ostvari? Dakle, i onda kažemo, posle ovog datuma uvodimo nemačke zakone u zatvor, američke. Tako je. Kod nas je sve u službi politike, pa i takve stvari. Ti danas imaš glavni masteri kapitala ove države, nisu više tajkuni, nego ljudi koji u ime države obavljaju neke poslove i koji kontrolišu, koji procenjuju da li je neki zakon za nekoga dobar ili nije. Pa koji crni tajkuni kod nas? Pa sve su pare spiskali. Pa nemaju da skupe za kauciju da plaća. Tako da je ovo humanitarno što ih u zatvoru čeka jedan spokojan život. Naša tragedija je u tome što mi nemamo, to je najbolje u jednoj anegdoti opisao, istinitoj anegdoti opisao bivši guverner Šoškić. Kad su oni, kad je on odlazio... Kaže, niste sposobni ni frižder da napravite. Tako je, niste sposobni ni fen da napravite. Dakle, mi imamo poslovnu elitu koja nije sposobna ni fen da napravi. Znaju samo da trguju, da preprodaju i da potkradaju. Mi nemamo poslovnu elitu. A kako je moguće elitu? Nego to se oni zovu elita. Tako je, dobro, oni samo zove elitu. Tako je, a mi nažalost nemamo elitu. Kako je moguće, ti to ne pamtiš, nisi bio ni rođak, Boško, ja pamtim, da je svaki socijalistički direktor u Jugoslaviji bio sposobniji od naših tajkuna. Izvozio na svetsko tržište, zapošljavao radnike, slao ih na godišnji odmor, omogućio im da školuju decu. Nije tačno da mi sad nemamo sposobne ljude. Nego su ti sposobni ljudi ili otišli ili rade za strane kompanije. I ne zaboravim još jednu stvar, sada nemamo proizvodnju. I to je tačno. Šta da prodaješ? Možda budeš najsposobniji. Kome šta da prodaješ? Pa prodaješ ove jadne Srbe za 200 evra platu, prodaješ multinacionalnim kompanijama, ti to prodavao narod po 1000 maraka da rade u Nemačkoj kao gastarbajter, i ovi naši nude ovaj narod po 200 evra. Da, ali za te pare bi sada morao da kupuješ krompir i beli luk koji uvoziš, a tada ni to nisi morao da radiš. Nisi morao kupuješ ni frizdera, sve naši. Nesreća Srbije je... Naši televizori tad bili, sve naše bili. Nesreća Srbije je to što smo nekada, u vremenu o kome smo pričali, jedini iskreno prihvatali jugoslovenstvo i taj koncept lažnog bratstva i jedinstva. Jedini Srbi su to iskreno prihvatali i verovali u to, možda uz Makedonce. A tako danas mi jedini na ovim prostorima prihvatamo koncept liberalnog kapitalizma. I jedno vreme smo, prodali su nam žvaku političari vrlo uspešno, da mi sad moramo sve da otvorimo i da je sreća u potpuno otvorenom tržištu. I da je sreća u totalnoj privatizaciji. Evo vidimo da nije sreća, nego i upravo nesreća. I da su mnogo bolje prošli oni... Kada si ti to vidio? Da su mnogo bolje prošli oni, evo malo čas si pomenuo, i Čehe, i Slovake, i Slovence, koji su zatvorili svoje tržište. Koji su sve do ulaska u Evropsku uniju dobro pazili šta pripuštaju uvoz i kako rade svoj izvoz. A mi smo u jednom trenutku poverovali u vreme Miki Mausa, Božidara Đelića, zamađijani njegovim, ne znam nije kako je uspeo to da uradi, da ispere mozak Srbima kolektivno, dakle, da ćemo mi da budemo nekakva Švajcarska koja ništa ne proizvodi osim satova i čokolade, a sve ostalo su banke i usluge. Pa ne može ova zemlja na ovom mestu da živi od banaka i usluga. Može da propadne. Mi moramo da imamo proizvodnju. Počeli su da grade Novi Beograd kao Novi Manhattan. Da bismo preživali. To su staklenci koji su prazni, gde su trebalo da se nasele predstavništva najvećih multinacionalnih kompanija. A što se to nije desilo? Ljudi, o kakvoj mi tranziciji i kakvoj mi privatizaciji pričamo kad su nama firme pokupovali ljudi koji uopšte nisu planirali da se bave time. Nisu planirali da te fabrike ikad prorade koji su kupovali zarad kvadrata i zarad lokacije negdje u centru grada, neke poslovne zgrade. Ja ne bi bio tako strog prema tim našim jadnim tajkunima koji su propali, jer oni su poverovali ovim našim političarima da ćemo mi za koju godinu ući u Evropsku uniju i oni su kao tapkaroši što kupuju karte ispred bioskopa, pokupavali te firme, te zgrade i očekivali za godinu dve uđemo u Evropsku uniju, to će vrediti 10 puta. Međutim, mi smo od Evropske unije udaljeni kao što smo i bili. Boško, zašto je to desilo? Kad si ti mislio da ćemo mi ući u Evropsku uniju? Ja sam oko toga bio pesimista.
Dakle, nisam uopšte raspirivao optimizam kao pomenuti Đelić koji je govorio već da ćemo negde 2004. 5. To je bio njegov poslednji dan. Pa onda su samo to odlagano. Ne pripadam isto tim magovima ekspertskim kao što je bio Dinkić koji je rekao da ćemo mi uz Kinu biti jedina zemlja na svetu koju će globalna ekonomska kriza biti od koristi. Da je to naša razvojna šansa. Da je to naša šansa i da ćemo mi od toga imati koristi. Dakle, hladnije glave, ako čovjek razmišlja, onda nema nikakvog razloga za optimizam. Mi smo daleko od Evropske unije, pre svega, ne samo zato što nam je taj put produžilo, što moramo da rešimo kosovsko pitanje, pa nam traže pomirenje i normalizaciju u regionu, što su sve dodatni faktori, nego one ključne neke parametre koji se tiču pravosuđa, koji se sutra će se ticati na organizacije zdravstva, života svakodnevnog u organizovanoj državi, obezbediti solidne institucije. Mi smo od svega toga jako daleko. A običan svet misli da je Evropa neka velika banka koja daje svima i kad bi nas konačno primili u Evropu, više ništa ne bi mogli da radimo, mozak bi mogli na otavu da... Ja mislim da i mediji imaju. I mediji imaju svoj udeo i svoju krivicu u tome, u tom stereotipu da Evropska unija je uglavnom, znači, 1000 evra prosečna plata i Bog da nas vidi, a sedeće se na splavovima i dalje... Stiže u kovertu. Tako, a ti ćeš uveče da sediš sa splavovima do 4 i sutra da glavinjaš oko 11 sati lagano na posao, te boli glava. Dakle, to je i dalje ta neka nebulazni koncept kako mi zamišljamo Evropsku uniju, koja nije samo konvertiranje dela suvereniteta, nego Evropska unija ti zadire u detalje iz života. Kako ćeš... Dakle, nije to ono da li će čumur da bude, pa ćemo sada neće moći da jedemo roštilja čumur. Nego postoje tačno... Dobro, Evropska unija je stvorena oko uglja, oko cene uglja, tako je stvorena. Tako je, jest. Pa dobro, znači oko čumur... Kraj. Čekaj, Vučko, ja tebe jako poštujem. Ja kad sam bio ono zauđen posle 5. oktobra, ko oni, ona jadan narod posle 20. oktobra 44. kad sam mislio, meni suze na oči posle, ja sam mislio konačno da se prijavim, da budem ja režimski novinar, da nema smisla, bio sam uvek neprilagođen. Ti si tad shvatio da to nije to. I tad si radio jedinom opozicionom listu koji je postojao u Srbiji, to je bio tabloid. I taj tabloid je srušio potpunu kontrolu medija, televizije, zvanične novine, tabloid nacional. Šta si ti tamo radio? Umali te nisu uhapsili kada je to ukinuto. Pa to su bile novine napravili 2001. godine, pa i to nije tamo bio. Čekaj, on je uređivao ove pevačice. Baš zbog toga što je godinu dana posle 5. oktobra. Pohvali me. Čekaj, ti si uređivao pevačice tamo. Tad su pevačice bile ozbiljne pevaljke. Nisu ko ove današnje što... Ti si bio zadužen za ozbiljne pevaljke. Za legende naše izvorne i turbo folk muzike. To je tad postojalo u to vreme. Čekaj, ti si uopšte... A Vučko se bavio Čumetom i ovom ekipom i ovim... Surčinskim klanovima, zemonskim klanovima. Čekaj, on je bio izveštač iz Surčine. Ilja Buha. Čekaj, odakle si izveštavao? Evo, Boško izveštavao iz ceo sveta, ja iz ceo sveta. Ti izveštavao iz Surčina, ne sa aerodruma, nego tamo. Lokalno je globalno, molim. Čekaj. Tad je zavladalo pravilo lokalno je globalno. Tad smo se okrenuli sebi i prestali da šaljamo dopisnike u povestanju. Oni pravi novinari režimski su izveštavali i Šilerove. A Vučko izveštavao iz Surčina, to je bio dependans toga, je li tako? Ko je izveštavao i Šilerove? Nemam pojma, nikad u životu nisam bio Šilerovo i na sreću mnoge sam barabe upoznao u ovom poslu, ali te i Šilerove... Bio je jedan kolega naš koji je nastradao, koji je sratio tamo par puta pa se loše proveo posle. Mislim da se ga je dovodio u emisiju ovdje. Ne, to je istaknuti srpski novinar Gradiša Katić, kome ovog puta odajemo priznanje. On je bio specijalni izveštač i Šilerove. On je skupio hrabrosti da uđe u Šilerovo i da se okupio na bezene. I tu je bila velika konkurencija. Nisu to puštali koga bilo u tu Šilerovu. Su puštali najuglednije
građane, predsjednike, premijere, ministre i tu su ljudi dolažili po svoj zavezaj para, a Gradiša Katić je išao da se zavitlava u Šilerovu i zato u ovoj emisiji ja mu odajem priznanje za širenje slobode reči u Srbiji. Bravo, bravo. Da li je tebi Gradiša Katić u poverenju govorio kako je u toj Šilerovo? Ja sam ga pitao, napiši za profil čoveče, ono kao unutrašnja dekoracija, slikaj tu Šilerovu da predstavimo budućnost Srbije i taman kad je on pisao taj tekst unutrašnja dekoracija Šilerove, on se našao u zatvoru, a i ti si bio na detektoru laži. To je drugo ime za bejzbol palice u Srbiji. Yes, pričali smo to već ovdje. Da. Da. Je taj detektor primijenjen na tvojoj glavi? Nije. Samo su te odveli i ti si propjeva. Pokazali mi detektori policajca koji radi na tom detektoru. Ja sam rekao, ljudi, priznaju sve. Šta treba? Gdje si priznao? Šta si priznao? Ma, da su tražili da sam ubio, šta god da su tražili da priznaju, ja bi priznao. Pa i ti bi priznao. Nisu vodili. Koji se smucali po tim sumnjivim mjestima, ja sam tad išao na otmena mjesta, mene imao razloga da vode tamo. To su tvoji drugovi, Bebe Popović i Čeda Jovanović, onda vodili tu akciju i tako pričinjavali su im se razne stvari, razno razne gluposti. Gdje su oni tebe vidjeli? Tad je bio Jaca Lukas uhapšen pod optužbom da je maltene ubio Đinđić. To je sumano to što su oni tad radili. Zašto si ti konkretno bio optužen? Nemam pojma, zato što sam bio zamjenik glavnog urednika Nacionala. I kakve ste vi objavljivali tamo stvari protiv naroda i države? Pa to je priča. I na kraju, ali to svi zaboravljaju. Trebalo bi u jednoj debijeti da pozoveš... Čekaj, ste vi na strani bili Duće ili ste bili na strani Čumeta? Ja ne razumijem koji ste vi bili ideološki, intelektualni list. Ne shvatam to. U tom sukobu ili na strani Legije, protiv Legije, za koga ste radili? Opet ću citirati pokojnog Tirkita, ne slažem se s pitanjem, ne znam šta ti kažem. Pa dobro, ali tebe su pitali u policiji kako Tirkita isplaćuju, da li kešu ili preko računa. To je bila jedna od tema zašto smo Tirkitu plaćali honorar u gotovini. A odgovor je bio, čovjek nije hteo baš da svi znaju koliko zarađuje mesečno. I on da bi imao za kafanu, je li tako? I onda je oni to, taj odgovor njih nije zadovoljavao. To je glupavo bilo, ta sablja, to je sačuvaj. Ma ne, u toj sablji širili su svakojake priče. Evo, Antonije, ti znaš da se pričalo za ovog Vučka koji je poznat kao pošten čovjek, da je on hteo u oči ubistva Đinića da proda taj list Nacional Legi, Duči, Spase. Pa Nacional nije bio moj, ja sam otišao iz Nacionala mesecina pre ubistva. Ko da bi bio jedini u Srbiji što je prodao nešto što nije njegovo? Pa to je normalno. Čekaj, jesi ti čuo te priče? Jesi do tebe došle te priče? Ne, ja sam imao nesreću da odem malo ranije nego što se izdešavala sva ta... Nekomu javio šta će biti, pa se izvukao. Poslije se izvukao, a ti da stradaš. Tako je. Nije, ja sam dobio bolju ponudu, pa sam zapalio. Malo smorilo me i onaj kraj dole oko Štajge, one gospodjice, onim lakiranim cipelama. Čekaj, gdje si dobio ponudu? Iz Šilerove ili iz Surčina? U Minićima nije mi nešto bio ambijent. Odakle su tebi nudili? Iz Tatarskog brda. Čekaj. Ne, ja sam ovaj Šarićevac, ja sam isleživan kao njegov jatak i ekskluzivni party maker na tim njegovim žurkama, da se šmekao kokain, da se ko još šta radilo, to je ova priča gospodina Homena i ove ekipe. I ove ekipe Demokratske stranke. Pa niko ne veruje da ste vi novinari. Čekaj, Vučko, da li si ti u novinama objavio da su... Ti si prvi čovjek koga su optuživali da je saradnik UDBA. Prvi novinar koji je... Koga su optuživali? Marić je prvi novinar koga su optuživali da je saradnik UDBA. Zbog one njegove dece komunizma i još... Objavljeno u nekim novinama... 70-ti koje? Kaže da ja nisam napisao svoju knjigu Deca komunizma, nego su to neki instituti UDBA to napisali i naši na ulici nekog dečka slikali ga i kažu on je autor. I to piše neki čovjek, ja kažem hvala ti na tom komplimentu, ali nažalost to nisu pisali instituti, morao sam sam da to napišem. A izvini, šta je tebi bio otac?
On kaže general UDBA. Posle je bio konzul i na kraju kaže ambasador Titov. Kažem, e, ako si ti to napisao za mene, ja ti verujem i volio bi da to je istina. Ali, pusti mene. Ti si objavio, čini mi se ti ili neki prijatelj, da je tvoj drug Antonije Kovačević ušao u taj klan Šarića i da sa Šarićima priprema izdanje novog tabloida. Nisam ja to objavio. Pa ko je? Pa pisao u novinama. Pisale neke novine tamo dok. A znači nije, ja sam mislio da je Vučko. Ipak je Vučko pošten čovjek, ne bi ono za tebe objavio ako je to istina. I zna kako je to s klanovima, pa neće da greše dušu. Kako su tebi Šarići nudili da pokreneš tabloid u Srbiji? Pa nisu meni Šarići nudili, meni je nudio Slobodan Homen, naš cenjeni državni sekretar bivšeg ministarstva pravde, mi je nudio da... Je taj Šarićevog ili je protiv Šarića? Da prekinemo pisanje o jednoj aferi o gradnji tog famoznog Vera na Voždovcu oko koga je bilo... Je umešan njegov otac bio? Ne, je umešana njegova cela familija i njegov brat od tetke i još neki gradski čelnici u ono vreme. Ugledna familija, ima i dosta. Ugledna familija advokatska koja je radila biznes... Ima tu iljade kvadrata u vlasništu. I slala redovno batinaše da gore tuku one tetke kojima su isključili trafostanicu, pa ljudi nisu imali u bloku čitavno struje i onda kad je dobio negativan odgovor, kad sam mu se zahvalio na toj ponudi da je bilo pitanje samo ispiši brojku i da rešimo probleme, onda je krenula ta kampanja da sam ja sa Šarićevcima luk jeo, luk mirisao, pravio žurke, šmrkao. Imali su mali problem, samo taj što smo, novina koju sam ja tada uređivao je prva pisala o Šarićima otvoreno i njihovoj vezi sa tržištem kokaina u Južnoj Americi u ono vreme kad... Policajci koje smo zvali, ljudi u tužilaštu, kad bi saznali neke stvari, su nam rekli, vi ste pomenuli to prezime, ne mi. Znači, niko nije bio spreman, niko nije imao hrabrosti da u to vreme progovorio. Izvini, a ko tebi da ponudi da izdaješ novine u Srbiji nego Šarići? Šarići su u tom momentu, svi smo mi to znali, kupili... Svi su živeli od Šarića, firme su jedini keš koji je dolazio u zemlju. Najveći investitor u Srbiji... Više nego Amerika, Rusija. Seti se koliko je evro bio u doba Šarića. Koliko? 78. Eh, ta slavna vremena, druga Tita i Šarića. Naglo propadanje dinara počinje ono sa hapšenjem Šarića, jer nestaje keša, ovi nemaju više čime da trguju. Ali evo recimo, ti si na pravdi Boga optužen da su Šarići nudili ti da pokreneš novine. Tad su Šarići kupili distribuciju štampa u Srbiji i znači oni su bili, imali su monopol za prodaju štampe i cigara. I normalno da ti oni nude da pokreneš novine, neće neko drugi. Imaju ljudi kontrolu. Ljudi iz tog biznisa štampe, je li tako? Tako je. Nažalost, nisu stigli da mi ponude. Ne, pa bilo je važnih ljudi tada u Srbiji da Šarići im daju pare. Ko si ti bio novinar tad izbačen iz Kurira? A toliko ministara gladnih, toliko predsjednika gladnih, kome su sve morali Šarići da daju pare. Des, ti si bio na repu događaja da bi i tebi dali. Šta reći, a ne zaplakati? Šta reći, a ne zakukati? Ehta, divna vremena u Srbiji. Krajnje je vreme da napraviš jednu emisiju bez gosti. Boško, ne ti razumeš o čemu... Urmiš tamo u čošak i držiš. Čekaj, Boško, ne ti razumeš o čemu mi pričamo ovde. Zamisli, samo zamisli što imaš gosta i pričaš, to bi bila idealna. Ostavi ove fotelje i... Pa treba neko da me sluša. Ja zovem goste u ovu emisiju da bi neko imao da me sluša. A ne samo ovi gledalci tamo preko televizije. Oni mogu da me ne razumeju, a ovde čovjek može da postavi pitanje. Sad ti, Boško, reci nešto. Boško, svojim rečima, da. Ajde ti tvojim rečima, sa međunarodnim iskustvom, opiši ti tu Srbiju gde su glavni Šarići, ne znam, Čume, Duća. Jesmo mi se borili za takvu Srbiju? Za takvu srpsku demokraciju? Da smo se mi borili ili ne, to ne znam, ali da li su se razni ljudi izborili za takvu Srbiju, to znam da jesu. I nisu samo
Šarićima, raznih Šarića na razne načine. Sa se drugčije ti zovu. Sa se drugčije zovu. Kako se zovu? Evo, jedino u tabloidu. Kad ih budu uapsili, kad ih bude Amerika stavila na crnu listu, onda će i Vučko da krene protiv njih. Pa protiv koga? Pa protiv ovi što se sad ne zovu Šarići. Ne znam kako se zovu. Ne znam. Pa, jesu tebi javi, kako se zovu ovi što su sad na vlasti? Ti Šarići nikad ne bi bili pohapšeni da tamo neka CIA, DEA, ona američka agencija da. Koja se bavi... A ne, ozbiljne organizacije su krenule na... Nije rešila da im... Pobedili da im dok... CIA, DEA na Floridi, pobedili na Bliskom istoku, u Španiji. Bili se specijalizovi da organizuju svetsko prvenstvo u fudbalu u Južnoj Africi, da snabdevaju, da budu nezvanični distributer kokaina za svetsko prvenstvo. I na pragu trijumfa srpske pameti, oni njih hapse. Vučko, ovo je antisrpska zavera. Jesi ti svestan toga? Ti kao četnik, početnik. Oni nama ne daju, bre, ni da se bavimo industrijom. Ne daju nam da izvozimo. Ne daju nam... Ne daju nam da trgujemo kokainom, ništa nam ne daju. Ne daju, cigare su prekinuli da trgujemo, nego nam utrapili neke fabrike tu po Srbiji. Pravimo neke Fijate tu za 300 evra. Ja ne znam... Kud ovo vodi, Vučko? Valjda vodi, valjda će skoro kraj emisije. Počne već da vežba za ovu emisiju. Ja ne znam. Da izađe ovi Marići kad ti... Kraj, dosta ste pričali. U nastavku pričat ću ja, ali samo odabranim. Ovo je bila ćirilica.